ljudi prebaciti na ovaj live. Naše izvinjenje, uvek nekada dođe do nekih tehničkih problema, tako da ne znam šta da vam kažem. Nadam se da ćete nam oprostiti što se ovoga tiče. Sad ćemo da vidimo, samo moram da nađem sada ovde gde mi je to na ovom tabletu. Moram da čitam, ovo mi sve prevodi ovde na engleski. Još nema nikoga, tako da brzo ću to sve. Ja trebam da poddesim ovu pozadinu, ili tako? Pa tebi je sve zeleno pozadi od mene ovde, kako vidim sada. A treba da postavim ovu tvoju pozadinu ili ne moram, ili kako god? Ako hoćeš, možeš, ako nećeš, uradi kako ti je drago. Evo, polako se vraćaju ljudi, hvala Bogu, da su, mislim, ja sam obavestio šta ćemo da uradimo, da ćemo ponoviti ovaj live, tako da moram samo da prebacim ovde na sve poruke, tako da, evo, vraćaju se ljudi, hvala Bogu. Hvala vam ljudi svima, izvinite, molim vas, situacija je takva, događa se sve to, tehnologija i ne možemo ništa. Pa da krenem ponovo da vam predstavim našega prijatelja Sergeja ili Frulicu, čovjek ima svoj kanal Frulica. Nažalost, ovaj live nema ništa u sebi, ono što sam bio presetovao u vezi njegovog linka za njegov YouTube kanal, ali ćemo ga spomenuti nekoliko puta. Tako da molim vas zapratite i njega i pogledajte njegov sadržaj i kako se on kreće. Sergej, hvala ti što si s nama večeras i nadam se da ćemo imati dobru priču, pa vidjet ćemo, valjda će se ljudi nešto svideti. Imam samo jednu stvar da kažem, koju moram da kažem, da ljudi ne misle da nešto planiramo. Mi smo u četvrtak pričali u vezi live, je li tako, ti i ja? Da. E pa, ne da mi slagati. U petak je izašao video sa tobom na kanalu Povratak na selo. Tako da ne mislite da smo nešto montirali samo zbog tog videa, ovo je bilo planirano pre nego što smo i on i Sergej i ja u stvari znali da će ovo biti, ne znam da li ti znao u stvari. Ja sam znao, on je bio pre mesec dana snimao ovde kod mene. To. Pojačam malo telefon. Tako da ja sam odgledao video, mi ćemo preskočiti ta pitanja koja si već govorio, tako da ljudi ako hoće da vide i opet tvoj kanal je Frulica, ali tako? Frulica. Da. Možeš ga i ovde napisati kad budeš hteo, samo sekunde i da vidim ovde ima nešto što se mora pregledati i to je normala. Kažu da liči na Dragana Torbicu. Nije, nego ja sam setovao svoj live da blokira sve što nije normalno, razumeš? I ne mora da bude normalno ako sad, pošto sam ga toliko digao na kritiku, da on blokira sve živo što on misli da jeste. Tako i sa velikim slovima. Čim su velika slova, znači da neko viče, razumeš? Međutim, ne, porodica Arsić nam se javlja, pozdravlja i sve je fino napisao, mislim ništa loše. Izaće sada, pošto sam ga sad blokirao. A napisao je Frulica, ok, čim je tvoj Nele, bit će moj sub. Ide sub odmah nakon toga. Znači, ljudi su voljni da te zaprate i to. Ali kažem ti, on blokirat će mi svaki put kad je nešto tako, da sam baš bio ono, što bi rekli, kreativan što se tiče naših srpskih reči i hrvatskih, kako god hoćeš da nazoveš. Tako da sam blokirao, ja ne volim lepe reči, ne volim gluposti. Da se mi vratimo na topik. Frulice, od kad živiš na selu? Mislim, da kažem u stvari ne, pusti to. Na to ćemo da se vratimo. Kakva je došla sama ideja da ti odeš da živiš na selu? Mislim, ja sam gledao priču i slušao sam priču, ali nisi samo našao kuću i uselio. Verovatno je neka želja i od tebe i od tvoje supruge postojala da se to dogodi. A sada, reci mi čitav taj proces, kako si sa suprugom, šta je bilo, mislim, razumeš, to je meni uvek interesantno, jer ja znam i Dana i ja smo maštali ovako nečemu i kad smo videli to je bilo to, ali koja je tvoja priča, molim te podeli se. Ja sam imao želju od malena, da kažem, meni je u gradu bilo normalno, tu sam odrastao, to mi je bilo, da kažem, lepo, ali uvek sam voleo prirodu, čim je neko lepo vreme, ja volim da sedem na biciklu, odem tako najde van grada. Imali smo blizu Smedereva neko jezero na ne znam koliko, 7-8 km, tako da volim da odem tu, blizu je Dunav,
tako da imali smo dosta prirode oko Smedereva i Da. tako, volao prirodu. Posle, da kažem, krenuo sam da izučavam onu permakulturu, video sam da tu, da kažem, čovjek može svašta da gaja bez hemikalija na prirodan način, a da bude i efektnije i to onako baš sam se zagreo za to i tako uopšte pa i na taj život van sistema što, da kažem, i ti, da kažem, živiš, ali sad pošto sam se nakon toga i oženio, dobili smo dete, onda smo izabrali neku, da kažem, udobniju varijantu. Ali baš sam se bio zagreo, da kažem, dok sam bio momak, pre možda 15 godina, sam ja pratio sve te grupe o životu, Aha, prirodu, životu, veoma interesantno, prirodu, da. bio bašta, priroda, bašta je kao nekad, ne znam koji su to sve bile grupe po Facebooku. I baš sam imao želju. Ja sam, iskreno nisam se nešto ni odlučivao, ja sam samo maštao kao bilo bi lepo, bilo bi lepo, bilo bi lepo, ali se nisam odlučivao, jer računam, još sam i bio momak, gledam, ako ja odem na selo kao momak, tek tad onda teška posla da ću da se oženim i Da. onda, tako da nisam nešto gurao u tom pravcu. Išao je život svojim tokom. I onda kad Pa sam se dobro, oženio, interesi su bili malo i drugačiji u svemu tome, mislim, mislim, ti što kažeš, sa 15 godina si počeo da razmišljaš o tome i to je okej, to je sve super, to je uvek, pre 15 godina, znači sa nekih 20, aha, 30 godina sam krenuo da se krčka to, da imam želju. aha, Ali nisam radio na tome, nego eto, samo sam želeo, maštao, skupljao informacije od malo parčeta zemlje što sam imao oko kuće, negde tipa pola metra uz jedan zid, metara, pa ajde kažem, uz kuću, tu sam nešto malo gajao kao na prirodan način, neke bičice i tako, kažem, baš sam imao tu želju za baštovanstvo, meni baštovanstvo onako broj 1, za voćem nemam nikakve afinitete, što bi rekli, nisam imao ni za životinje, a sad kad imamo životinje, sad smo samo fokusirani na životinje. da. Ali eto, kažem, imao sam tu želju, to me baš mi onako leglo, rezonovalo i sa mnom i onako stalno Pa me super. kopkalo. I kako, čekaj sada, i ti si našao devojku prvo, naravno, mislim, to je tvoja supruga sada, i da, samo si je rekao, ajmo selimo na selo, ona rekla, ajmo, mislim, ili ona imala nekih afiniteteta da ide u tom pravcu, jeste pričali nešto o tome, pa ili šta, mislim, i taj deo me interesuje. Pričali smo onako uopšteno da ja, da kažem, volim selo, volim prirodu i ona isto, da kažem, ima taj stav, ali nismo nešto planirali kao ajmo odmah nešto. Neko, da, kaže i žena, nije sam imao devojku. Nismo se zabavljali, nego smo se malo ovako družili, upoznavali, pa smo se pravo uvenčanje, tako smo Bravo, skopili u bravo, brak. bravo. I onda se uselila kod mene i tako, posle, da kažem, krenuli smo, onda je krenulo sve, da kažem, upali smo u taj vrtlog sređivanja te kuće, jer da kažem, ubrzo je, hvala Bogu, i zatrudnela, pa smo sređivali kuću, bila je malo zapuštena, tu gde smo živjeli u Smederevu. I nije bilo uopšte, da kažem, tu tema da mi nešto razmišljamo, koliko ja znam, a sad ispravit će me kad budem nešto pogrešio. Nema greške žena tu, ja. Tu je, da. I da kažem, bili smo fokusirani sad na trenutne zadatke, bilo je da se sredi kuća, da se bude čisto za bebu, beba je došla, onda oko bebe akcije, žena je malo teže podnela porođaj, pa sam morao da napustim i posao koji sam tad imao u firmi, da bi, eto, više učestvovao, nije mogla na sama po ceo dan sa bebom, carski rez i tako to. I onda tako sad onda akcije, ajde, išao sam po nekoliko sati dnevno da prodajem na ulici, jer imam sto na rasklapanje, sviram frulicu i prodajem ove proizvode koje imam, med, tako te sokove sa Kopaonika. I onda budem 2-3 sata koliko situacija dozvoljava i vratim se nazad, čisto eto da zaradim nešto i onda, eto, tako. Ništa je pa onda korona i sad tu korona nas je malo stisla, pa smo malo intenzivnije razmišljali o tome. Neki porodični odnosi, da kažem, su nas takođe isto malo pogurali da malo više intenzivnije razmišljamo o tome.
i da Sve to je planiramo ojačano u čitavoj toj situaciji, sve što se prolazi, stvarate pravilo jačim, ništa drugo. Mislim, to jeste, kao što da. bude da. To je bilo ono, izuzetno neprijatne situacije, ali u suštini to nam je bilo usmerenje kao ajde, idi, nemoj da stojiš tu gde jesi. I u suštini sad vidimo da je to bilo dobro i nama korisno. Sad, u tom trenutku čovjek to ne prepoznaje, ali eto. Da, da. I reci mi, upravo trenutno sada, da li je to kuća koja ćete ostati ili dalje mislite da se selite, pošto je ovo vaše treće domaćinstvo, kako se mogu da razumem. Pa bilo je komplikacija, da kažem, oko te kupovine. Nije išlo baš glatko, ali dobro, i sad smo kupili, ovo je naše, pa ne planiramo da tu nešto mrdamo. Vidjet ćemo. Ja svaki put Nama je bilo idealno da živimo negde, ne znam, ja sad lupam na Goli ili na Staroj planini, tako baš u nekoj intenzivnoj prirodi, ali obzirom da mi prvo nismo ni sposobni da zaradimo odmah, treba čovjek da ima i neka sredstva, mi još zavisimo od poslova u Beogradu, mislim žena i dalje radi, ja i ovo što trgujem imam dosta mušterija u Beogradu, tako da smo i dalje vezani za Beograd. Da. Tako da našli smo neki kompromis na pola puta između idealnog i ono što ne valja. Da. Super, baš mi je drago da te čujem. Znači, za sada, ja svaki put kad me neko pitao je li to, ili ideš dalje, uvek sam rekao to je to, ne idem više nigde, u nedelju dana sam se preselio na drugi kontinent. Tako da, kad me sad neko pita jel planirate ide dalje, ja samo kažem da, nikad ne znam, može u Africi završim. Tako da više to ne pričam iz tog jednog razloga, zato što sam i ja skakao s jedne strane na drugo i uvek je bilo dobro, ali uvek je Bog napravio da bude i bolje, razumeš? Tako da situacija se vidi, iskoristi i to je to. Otvori se neka situacija, neka prilika se pruži, onda što da ne, mislim, normalno. Čovjek će uvijek da ode na bolje, ako može, što da ne. I ja kažem, ako Bog da neku situaciju i nama da se otvori, kažem, u neku intenzivniju prirodu, mi ćemo rado da prihvatimo, normalno. Da, ali što kažeš i dalje si vezan, finansijski si vezan za moraš imati neku zaradu. Ljudi misle odeš na selo i to je to. Mislim, nije baš toliko lagano prodati ono što si stvorio. S druge strane, nikad nemaš dovoljno zemlje za sve to što bi ti lupam. Da sada hoćeš ovce ili koze, tebi treba mnogo više zemlje nego lupam 20 ari. Ne možeš ti toliko proizvesti za sve. Ti možeš za sve proizvesti, ali ljudi misle, ti si na selu, baš te briga, sad praviš paradajza, mislim. Nema kako. Ne može da je tako. Mislim, ljudi koji generacijama su na selu, odrastaju, pa onda to se ističe i razrađuju se i sistemi i gde šta stoji i alati su uglavnom sve tu, cela oprema je tu i svo znanje je tu u kući i ceo sistem zna se kad se zaliva, šta se radi, gde se drži koza, gde se drži kokoška, mi smo samo došli i nema pojma ništa. Javio nam čovjek i poklonit ću ti kozu, ja rekao, nemam pojma gde ću, ajde imam tamo neki, kao neki svinjac, obore neki bio, mislim visina je možda 1,5 m, ne znam ja. Nije imao vrata, pa rekao, a u nekoj, sad što nam je kokošinjac, tu postoje vrata preko da li kokoške da presadimo odande, pa tu da usadim kozu, neko ne, kokoške nek ostanu tu, ajde kozu ću ovamo, pa sam namontirao vrata i tako, i dalje to improvizovano, ali ajde. Snalazimo se i sad, smo mi novi, nemamo mi neka iskustva, sad ja da znam kako treba, šta treba, nemamo ni para sad da nešto investiramo. I kad bi došao neki čovjek koji ima novca i znanja, opet njemu treba, a sad ne znam koliko bi mu trebalo, da sve razradi, da dovede i stoku i živinu i da pokrene baštu, pa da zaradi od toga i to opet treba vremena i za to, tako da nije jednostavna ta tranzicija. Da. Imam pitanje za tebe. Tvoj kanal se zove Frulica, ali tako? Frulica. Ja ću sada da ga postavim ovde i pinovaću ga, tako da ljudi mogu da vide
tako da ljudi mogu da vide, samo moram to da vidim, evo ga ovako, pinuo sam sad komentar da ljudi vide i ako hoćete zaprate da je to. Da, pošto sad sam setio da to mogu da uradim, se nije oblesao. Mogu li samo da prođem malo kroz pitanja, možda da vidim da li neko ima neko pitanje ili nešto tako? Ajde, može, naravno. Ja želim sve da pozdravim koji se rade, evo i Rade tu i porodica Arsić, Arso, pozdrav, Rade, pozdrav. Pozdrav, porodica Arsić, kaže Nele, Zlata se javlja, pozdravlja, Zlata iz Slavonije živi tamo, pozdravlja i vas i nas i sve nas pozdravlja. Ljudi što se ljudi pozdravljaju između sebe, to neću čitati, to oni već znaju. Kaže Bočker, kaže ljudi lajkujte, udarite like, ne košta ništa, džabe je sve i zapratite naših prijatelja. Frulicu, jednostavno i zapamtiti. Evo imamo pozdrav iz Makedonije, dobro večer svima, koliko vas ima, od Demon X 93, hvala Demon, hvala i tebi što si s nama. Ok, Frulica, ok, čim je tvoj Nele, bit će moj sub, to smo rekli. Da Goran, čekaj. Evo, Zlata vas pozdravlja još jedan put. Kaže, Sergej liči kao rođak Dragana Torbice, ništa zlonamerno, naprotiv. Vidi se da je uvek na mestu. Ja ne znam ni ko je Dragan Torbica najiskrenije, tako da verovatno nadam se da li na celu se javlja, on isto čovek ima svoj kanal, isto živi neki sličan život po životu, isto tako ima svašta nešto. Pogledajte Darija, isto tako, isto dobar kanal. Sunčanje na Nele, kaže evo kaže Mile, kaže živim na selu, najubovo i prirodno se diše. To sam teo, to je jedno od pitanja koje moram zapamtiti, samo da prođem ovo na brzaka sada. Treća sreća, Ljiljana, Andrej, da vas sve ne pominjem, pošto stvarno otišlo mi je Nuki ovdje isto s nama. Ako sam neko preskočio, molim vas, nemojte mi zameriti. To je stvarno Opanak the Great, kaže velike pozdrav za vas. Zna, ok, ništa to, polica, Debre jedno, ne znam šta, našao sam ga, porodica Ašićeva našla, znači već ga zapratili. Pozdrav Dani, Neši, Frulici, pozdrav svima na čatu, od Dane Odenaoćana, pozdrav i za vas, to je isto naša koleginica, youtuberka, živi u Beogradu. Obično su svi naši ljudi super ljudi, tako da obično nemamo nikakve komplikacije, nikakve gluposti, što se toga tiče. Evo, imamo i pozdrav iz Pensilvanije, isto tako, od Cikaconija, pozdrav za Pensilvaniju i Cikaconija. Ovako, sad ćemo da nastavimo. Kaže, Rade U, novi član, pozdrav Rade. Pozdrav Nenada i gosta, naravno. Ana Odenović, dobro, sad sam između sebe malo pozdravili. Pitanje za Sergeja, gde je lakše maštati u gradu ili na selu? Ali pre nego što govorimo na to pitanje, da se vratimo onom, pošto ću zaboraviti, kako se diše? Kako se diše? Na selu, kako se diše u gradu? Ja lično moram da ti kažem sada, mi kad odemo za Beograd, mi ostanemo nekoliko dana i prvi dan ja dobijam pečeme u sinusima i isti dan dobijam neku glavobolju. Isto tako je moj dan. I onda sutra dan imam glavobolju čitav dan i tek treći dan se malo poravim. Ali toliko je, iako moja majka živi u kući, toliko je taj put koji je ispred njene kuće, mi kad smo bili klinci, tu je prolazi jedan auto 15 minuta. Sad u 15 minuta prođe 3000 automobila. Tako da optereti me, razumeš, i tako da bukvalno počnemo da gubimo nerve. Malte ne posle 4 dana počnemo se svađamo bez razloga. A vazduh je očajan, mislim, vazduh u Beogradu, ne moram nikom da pričam, kogod je išao u Beograd, to je to. Sad kaži mi kako je tebi sada, gde si sada u poređenju sa Beogradom? Pa ovde je, da kažem, dosta čistiji vazduh i svežiji, da kažem, mi ovde došle imamo i relativno blizu jednu termoelektranu, jer ovo je okolina Obrenovca, selo Grabovac. Nismo ni znali, mi tek kad smo došli ovde u školsko dvorište, odveli ćerikicu, vidim, to je vrh brda i vidi se dimnjak. Relativno blizu sad, da mogu da procenim nekoliko kilometara, ali ne osjeća se. Ja znam, mi smo u Smederevu, da kažem, živjeli,
tamo se osjeća Železara i haj. Ovde čisti vazduh nego u Smederevu, ja to mogu da kažem. Ozbiljno. Ja sam mislio Pa da je u Smederevu ono baš čistije, zašto ja nisam tamo bio Pa 85, mislim, ono zadnji put, ono. A znam za tu elektranu, ali to je ipak termoelektrana, mislim, sad onaj dim što izlazi u stvari para, nije ni dim na kraju dana. Termoelektrana, pa ne znam šta je, ali znam da Železara mnogo više zagađuje. Sad, da li termoelektrana manje zagađuje ili vetar to nosi na drugu stranu, to sad ja ne znam. Jer i u Smederevu ima recimo neka sela koji su blizu Železare, ali vetar retko kad duva tamo, nego od njih. I onda sve maltene najviše ide na grad sam. O, Bože dragi. Mi kad smo došli, osjeća se čistiji vazduh. I mi ovde imamo i neki potok pored nas, uvek je neka svežina tu i leti je dosta prijatnije, naročito. Tako da je mnogo lepše. Porodica Arsić malo pre je napisao da je on, kako je prešao na selo, tako nešto, da je ne može da opiše tu slobodu, nama je to. Odgovori Arsi, izvini, moram nešto samo da isključim, odmah se vraćam, a ti molim te odgovori Arsi, ja se odmah vraćam. Važi. Ajde, može. Pomenuo je kako je ta sloboda na selu i da kažem, ja ne mogu da opišem kolika je to razlika. Mi u gradu smo živjeli, imali smo kuću, oko kuće po pola metar ograda i tu su komšije, prozori, terase, jeste bila kuća, ali baš gusto naseljeno. I šta god da uradiš i napolju i unutra, kamo i napolju, čuje se. Svi drugi te čuju, svi drugi te vide, tako da uvijek smo bili u nekom grču. Još smo mi imali podstanare, da kažem, baš ispod nas smo izdavali taj deo kuće. Uvijek je bilo podstanara i onda uvijek tiho sa stolicom kad sedeš za sto, tiho da se ne lupa, nemoj da trčiš, nemoj da, stalno pazimo na nekoga da ne galamimo i plus kamo li nešto ekstremno, ko što sad, mi smo počeli sad tu da pevamo glasno i sve snage, vičemo, deremo se, baš onako, to je sloboda čovjek, procveta čovjek, barem meni mnogo prije. Gde god da odem, manje više nema nikoga, s jedne strane komšija je u inostranstvu, sa druge strane su malo stari bračni par, ali deli nas jedna njihov pomoćni objekat, tako da nas ne vide maltene ni u dvorištu, tako baš onako, baš imamo privatnost i slobodu, radimo šta hoćemo. Mnogo, drugačija atmosfera prosto, mnogo prije. Da. Reci mi šta ste da ti kažem, da, evo Dana mi dade dobru ideju, ako imate neka pitanja za Frulicu, postavite onaj znak pitanja pre pitanja, tako da mogu odmah to da učim, da vidim i da zapamtim, ili da se vratim da pogledam. Thank you baby. Nema problema, kaže Dana. Reci mi sada trenutno tvoj se život totalno promenio, ti si kući sa ćerkicom i ti vodiš računa o životinjama, o kući, o svemu tome. Reci mi, da li ti nedostaje taj neki, da kažem, radni dan, ti si u Beogradu živeo, tako, jedno vreme? U Smederevu, da. Ja ne znam zašto sam mislio da si ti u Beogradu bio jedno vreme. Nisam prečuo. Jel ti ponekad nedostaje taj neki urban život, da kažem, ideš, vraćaš se s posla, pa tu ti je prodavnica, svratiš, kupiš kilo hleba ili mleko ili nešto tako i onda ideš kući. Koliko je drugačije sad, koliko ti je dugo trebalo da se navikneš na ovakav trenutni način života? Pa mi smo se uhodali odmah, znali smo da je to, da kažem, nabavka, nešto što mora na vreme da se priprema i mi sad odemo jednom mesečno ili po potrebi u neku veću nabavku. Par puta mesečno odemo u neku manju nabavku do pijaca, tako nešto svežije uzmemo i to je to. Da. Smo bili u Smederevu, bili smo baš u centru grada, to ništa
ne razmišljam ni o čemu, šta god mi treba, samo do komšije odem, uzmem, to je to, da. Da, Tako da, da, ali ne nedostaje mi, nikak nik nikakvu nostalgiju nemam, ni žal za nečim šta ma kakvi. bravo. Ovo je neprocenjivo, ma kakvi grad. Mislim, ne znam. Mi odemo do Beograda, eto i danas smo nešto bili, odemo i da kažemo lepo je, nećemo da vređamo ljude koji žive, oni to shvate lično, kažemo ružno je. Lepo nam je kad odemo tako na sat, dva, vratimo se i zadovoljili smo svoje potrebe, a čovjek kad je u gradu, on te potrebe za prirodom malo teže zadovoljava i sad gledamo, lepo je vreme, ljudi su se raskomotili, pa svi bicikle, trotinete, skejtove, trče, baš bacili su se u akciju, a nama je to svaki dan ovde, mi smo svaki dan napolju, tako da ne fali nam rekreacija, ni vazduha, ni malo. Tako da, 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 da. Da, a pitam te to zato što sam pitao to pitanje, uopšte ja nisam nikad o tom ni razmišljao, mene su jako često ljudi pitali, pa kako je, znaš, pa eto, daleko je prodavnica, da krenemo same familije, razumeš, daleko ti je prodavnica mi smo naučili još iz Amerike da se velika nabavka radi jedan put mesečno, to je nama normala, a ja nisam oženio ženu, ja sam oženio vevericu, ona ima hrane, ja mislim sutra da nešto da krene, imam hrane za 6 meseci, ali sve ono što I'm talking about you. I know. Ja, kaže znam, pričam rekao tebi, kaže znam. Jel u sistemu mi ne kupujemo meso, mi ne kupujemo sireve, mi ne kupujemo mleko, mi ne kupujemo ništa toga što je kvarljiva roba. Ako nekad se poželimo nečeg, mi odemo i kupimo, normalno. Ali to je obično jedan obrok, ne znam nije u koliko vremena, razumeš? A najiskrenije, jeftinije mi je da odem u kafanu i da naručim to da mi neko spremi, nego da ga ja to čuvam, da ja kupim lupam kilo nečega, što će da mi ubuđa, jer ga neću jesti. Nemam osnovu da kažem daj mi 200 grama, razumeš u tom fazonu. Tako da sve što imamo, što bi rekli na lageru, sve je roba koja se ne kvari, koja može da stoji dugo. I tako da, nekad smo imali onaj sneg i ono čudo, svi su kukali, u našem životu se ništa nije promenilo. Ali bukvalno ništa, mislim, dobro, sela oko nas nisu imali struje po 2 nedelje, jedino što nisam imao internet, što je u stvari odlična stvar, jer ja svakako idem na tu detoksikaciju svaki mesec 5 dana, ja ne diram ništa, sve što je na izađe, to je već presetovano, jednostavno ne diram telefon uopšte, treba mi mir, razumeš, da odmorim mi mozak i sve. Dana svakog meseca? Svako meseca 5 dana, da. Bravo. Svako meseca, to nemam određeno lupam od 5. do 10. ili od 10. Ne, nego jednostavno znam da lupam u februaru sam imao početkom meseca, sad u martu možda opet bude od sutra, ne znam, razumeš, sve zavisi koliko materijala imam pripremljeno napred i kako padaju datumi, ali u sistemu uopšte to. Sad, najveći fazan što kažem, mi nismo ni osetili, jer mi imamo vodu iz prirode, mi pravimo svoju struju. Mene je sramota bilo da upalim sijalicu ovde, da ne sedim u mraku, jer sramota me od ostali ljudi oko nas, samo mi imamo struju, razumeš? Tako da mi bukvalno to ne osjećamo, razumeš, šta god da se događa. Mi smo naučili, organizovali smo život tako, razumeš? Sad još uvijek ne moramo ići u grad i radi posla i radi svega. Tako da, jednostavno, kod nas se u životu ništa nije promenilo. To je to, razumeš? Sada ja znam, ljudi koji imaju frižider zamrzivače, to je muka, razumeš? Ili ne otvara, ili ne znam ja šta, pokvarit će se. Roki hoće napolje, hoće Dana da ga pusti, a on sad predomislio se, razumeš? Ako mi dozvoliš, ja bih ponovo prošao da vidim da li ima kakve pitanja za tebe. Ajde. Da. Samo da vidimo ovako. Kaže, pitanje za Sergeja, gde je lakše maštati, u gradu ili na selu? To je dobro pitanje. Za mene je bilo uvek lepše maštanje u gradu, jer sam maštao o ovome, a sad ne moram ni da maštam, sad mi je dobro. Upravo i to. Ja gledam, nemam neke mašte sada. Žena ima. A to da poboljšamo, da unapredimo i to da... Dobro, to nije mašta, to su planovi, razumeš? Da profunkcionišemo, da. To su maštini. To je realnost, to je nešto u šta idete, ali lupam, ja sam maštao nečemu ovako, nisam znao da postoji i posebno da ja mogu da stavim ruke na to, razumeš, da se kupi i tako da je mašta se obistinila. A sada nema šta, neko bi možda maštao
što nemam pojma, o stanu na Beograd na vodi, ja bi umro kad bi me neko se tamo ostavio. Da, Bacio bi se sa 15. sprata. da. Čekaj da šta ima još. Evo, pozdravljaju ljudi, Ana pozdravlja, svi pozdravljaju i jedno između sebe, to je fino, lepo. Kaže Ljiljana, pluća se prvo prepadnu kad počnu da dišu normalno vazduh. Jeste, Boga mi mogu ti reći da i kad se vratimo, kad se nadišemo ovog vazduha, ovdje mi i zaspijemo ko bebe, bukvalno kao ono, te pročisti, Da vidimo ovako, samo ako nije problem. Ok, to je Arsa pitao u kom delu Smedereva, već si rekao da si živi u centru grada, Arso, nadam se da si čuo odgovor. Neću čitati neke komentare, samo želim stvarno da vidim, ja stvarno izvinjavam, jer ne želim i Sergeja da držim preterano. Svima hvala, vidimo sve poruke i svima smo zahvalni što ste s nama večeras, što podržavate i naš kanal, a i Frulicu, ali stvarno da ne čitam sad pozdrave, želje, čestitke i pozdravi. Da ne čitam to, kako rokeri s Moravu kažu. Da, dete. Znam, Nele, kaže, pored zaštite, Nele, mogu što ne kažem, samo da... Arsa, hvala ti. Kaže, pitanje za Sergeja, koje su neke nepotvrđene situacije na koje su supruga i on našli pri prelasku na selo? Neprijatne ili smešne situacije? Neprijatne ili smešne? Da. Pa neprijatne smo imali, sad smešnih, slabo. Nažalost, evo, mi smo ovdje, mi nemamo živa roba oko nas 3 km. I možda veruješ da će biti takva situacija gde god da su. Tako da, nemoj da se osjećaš specijalnim, ali ima dobar razlog zašto je kanal, nema ljudi, nema problema. Samo dođeš na listu ljudi koji su na nema ljudi, nema ni problema. I to je to. Reci mi, molim te, ako hoćeš da podeliš neprijatnu situaciju, nešto tako. Samo malo konkretnije, na šta se odnosi za selidbu, na šta se odnosi neprijatna situacija? Kaže, obično pitanje je bilo koje su neprijatne ili lepe ili smešne situacije koje ste imali pri prelasku na selo. Pri prelasku? Da. Evo i moj dog podribu. Meni je najjači utisak ta neprijatnost što smo se 3 puta selili i što smo svaku kuću mislili da je to, da je to konačan prelazak, pa smo i svaku kuću sređivali, svaka je bila normalno i zapuštena, i onda skidanje tapeta, gletovanje, krečenje iznutra, izbacivanje starog nameštaja, starih prašnjevih stvari, baš što smo 3 puta u godinu dana pravili, formirali. Nosili smo paradajz iz Smedereva, spremili smo u saksima, znali smo da će da se selimo, pa smo nosili paradajz, neven, žalfiju, kamjelicu, nanu, kupine, maline što smo gajali tamo, sve smo prebacili kao da umnožimo. Pola toga je ostalo u Vrčinu, pola toga u Brestoviku i sad ovde smo došli bez ičega. Ti si rasplodio sve svoje, gde god si nogu stavio i verovatno tvoj paradajz do sad ima i pasoš, je li tako? Pa da. Pa ostaje tamo u Brestoviku, ali ovde smo doneli samo jednu ružu što se moje ženi svidela, što sam im poklanjao dok smo se družili i tako. To smo doneli ovde u Grabovac na kraju, mislim da drugo ništa nismo doneli, ali kažem, to je bila rad, baš udarnički, sređivanje iznutra, iz polja. Šta kažeš? Pa sami se, kaže žena, da napomene da smo sami po sami, mislim, podrazumeli se. Da. Bez majstora, da, sami smo to i majstorisali i sređivali. Krčili. Ja potpuno znam, kad neko kaže sam sam radio, ja to razumeš. To se osjeti, kad neko kaže sam sam sve uradio, a ima 20 radnika, to se drugačije se to kaže. A kad neko kaže, kao što ti rekao, sami smo, ja odmah znam o čemu priču, da ste sami, razumeš, i to je. Da, tako da kad smo došli ovde opet
da kažem, malo smo imali taj i umor, imamo i dalje jak elan, ali prosto umor malo stiže i leđa smo malo, da kažem, upropastili i žena i ja od svega toga, ali dobro. Pa dobro, šta da radiš. Mislim, to je vjerojatno bio neki proces i nije bilo za tebe, o tome se radi. Ono što ja kažem uvek, ako nešto ne ide, znači nije za tebe, ideš dalje i to je to, nema okretanja unazad, samo je napred, šta drugo. Da. Evo Milanka je rekla da ona voli da živi u gradu i to je normala, da ima ljudi koji vole drugačije, imaju drugačije poglede na svet. Ali Nije ni imamo... grad za svakog, nije ni selo za svakog, to je sad, treba da postoji jedno i drugo sad, svako je... Imamo pitanje od Ljiljane, pita koliko dugo živite na selu. Pa, to konkretno na ovom imanju smo možda 2,5 godine. 3. Pune 3, eto, imam fakt čekira. Pune 3 i godinu dana u ovim pređašnjim kućima, ajde kažemo da je 4 godina staža na selu. Dobro je, toga mi, da ti kažem, vreme leti, evo ja i dana koliko puta sedam pa brojimo na prste koliko je već vremena prošlo, neverovatno kako se vreme izvuče, kad nešto radiš, kad nešto stvaraš, kad nešto bukvalno se mi više ne gledamo na sat, mi gledamo na sunce i gledamo na godišnja doba, verovatno i ti isto to radiš, mislim, ne ustajem sada, ja nemam stoke, nemam sad njivu, razumeš da ja moram da vodim računa o tome, ali moj dan je drugačiji nego tvoj, ja imam drugačije stvari koje radim nego ti, tako da, a u sistemu ja gledam na sunce i gledam na vremensku prognozu i koje je doba godine, ništa drugo. Bravo. Da. Imamo pitanje ovako. Prvo Arsa kaže gde seti veverice, pa kako da snestim veverice kad je skupila brate hrane, možemo vojsku da nahranimo. Imaš pitanje od Borchhel CS, ne mogu ni da pročitam, slabo vidim. Pita kako ljudi sa Sav gledaju što ste došli tu da živite i da li si se lako sprijateljio sa komšijama? Jesam, lako sam se sprijateljio, hvala Bogu. Ovi prve komšije su nam, da kažem, dobri, pristojni, pomažu nam, šalju nam stalno tako povrća, voća, to što imaju. Čim smo se uselili, došli su neki tu komšije isto mlađi da vide. Da, i ugradili smo invertor klime, došao je taj komšija, montirao, da kažem, po povoljnoj ceni, posle nam je nešto opet pomagao tu oko klime, nije hteo da naplati. Tako da kažem, imamo tu i manastir relativno blizu, da kažem, i tu u manastiru poznamo ljude, uglavnom su pozitivni utisci i kada odemo u prodavnicu ili u apoteku tu u selu, kao ja nešto krenem da predstavim se, ja živim tu, pa kaže, znamo mi, oni sve znaju o nama, to nas malo iznenađuje. Kao, znamo mi, vi ste kupili od Petkovića kuću, kao, znamo, tu ste, kao, dobro. Da, to je stvarno zna, to je najjače po selima, najiskrenije uvek mi je bilo, ja sam ti rekao, jedan kad smo pričali na telefon da su moji u Jasenku kupili kuću, mi kao klinci bukvalno nismo mogli ništa da napravimo loše, a da već moji roditelji nisu znali, mislim, nije bilo ni telefona, ni jedva će struju imali, mislim, kako već znaš, da sam nešto uradio pogrešno, mislim, ali to je tako po selima, to je normala. Imamo jako puno pozdrava od svih i ti, Sergej, vidiš isto kod sebe, ali tako, kad izađe. Hvala svima na pozdravim, hvala puno. Imamo pozdrav iz Sarajeva i sa svih strana, Dimlja je tu s nama i imamo ovo, moram pročitati, World List Videos, kaže pozdrav do vama zlatni ljudi, imamo i ovako, čekaj, gde mi je sad Ljiljana je rekla, koja blagost, smirenost kod Sergeja. To želim sada da te pitam. Da li si uvek bio ovako smiren ili si imao nekih, ili si bio ne mogu da reći naravi, nego da si, razumeš, jel si bio više eksplozivniji, jel si bio, because ti si stvarno smiren, razumeš, tačno uz tebe, ja bukvalno kad te čovjek sluša, može da zaspije. Da.
Pa, ne znam šta da kažem, od uvek sam takav, ali ja to ne bih nazvao smirenje, nego prosto nedostatak energije. Da kažem, ovo sad, da kažem, ja imam i svoje i nervoze i temperament, samo eto to sad nemam potrebe da iskažem. Kad se malo neko duže druži sa mnom, onda on to vidi, eto šta da kažem. Da. U osnovnoj školi, mislim, kao beba sam već krenuo dosta sa bolestima, neke sa bronhitisom, opstruktivnim, sa gušenjima, injekcije neke silne, to su bili baš zdravstveni problemi, da kažem, relativno ozbiljni. I onda sam bio tako, od malena tako i žgoljev, i kilav, i slabašan, i da kažem, dok su se druga deca igrala napolje, ja sam ležao kući, da kažem, lečio se, tako da, baš sam bio često bolestan i tako. U osnovnoj školi su me zvali Sima, to je u srednjoj. U osnovnoj su me zvali Sima mrtvak, Sima usporeni snimak, tako to. O Bože. Ali to onako usput, a u srednjoj su me zvali Sima Ladovina. Zato što si opušten, je li tako? Ja? Pa da, uvek tako nešto, mislim, opušten. Dobro, to je bila i srednja škola, baš sam upao neki nezgodan, problematično odeljenje. Nije bilo primljeno, to je bilo tad bombardovanje. Pa nismo primljeni na osnovu prijemnog, nije bilo prijemnog na osnovu uspeha u školi. Mi smo vam u Smederevu, u Cvićevoj školi, to je bila jaka škola, učili smo sve živo, baš je bilo onako, po mom mišljenju, prava škola. Dok su ovi na selima, da li su išli, da li nisu, oni su došli tamo kao Vukovci, ne zna čovjek tablicu množenja, ne zna čovjek, ovaj profesor istorije ga pita ko je glavni grad Rimskog carstva, on ne zna, čuška da mu kaže, da mu šapne. Znači, to je taj nivo obrazovanja bio. Ja sam sa svojim uspehom u školi, kažem, mnogo više znao od njih, ali sam upao u to odeljenje. I sve su bili muški, to je neki zanat tamo, tehnička škola. I sad, da kažem, ja se nisam ni zanimao za školu tada. I sad, recimo, pita me nešto profesor u školi, ja nisam ništa spremao, nemam pojma ništa, i on kaže, sedi jedan. Rekao, dobro, mislim, šta da kažem, kad ništa ni ne znam šta da dobijem. I oni kao, šta, kao vidi njega, kao, dobro, kao bar ga briga, pa dobro, naučit ću pa ću da popravim, šta sad. Dok oni su mentaliteta, sedi jedan i kad ne zna ništa, on se svađa. Zašto jedan, kako to, žalit ću se kod direktora, ovo, mislim, čuti, ne znaš, sedi, to je to, mislim. Izbaci me napolje, tu kad pričam sa drugarom u klupi, izbaci me napolje, ako dobro idem. Oni se isto svađaju, neću napolje, dižu glavu, svađaju se, rekao. Ja nisam tako, mislim, zaslužio sam da me izbaci i idem napolje, mislim, što bi se svađao. Ja sam isto da bio, uvek sam ok, uradio sam pogrešno, to je to, šta ćemo da... Nisam imao neku želju da ostanem na času, tako da mislim, Da. ne znam zašto da se borim su kad mi ništa tu nije vredno toga. Da. Tako da sam bila dovina, eto. Imamo pozdrave iz Slavonije, imamo pozdrave Nada je naša rođaka, pozdrav Nado, moram lično nju da pozdravim. Imamo jako pozdrave iz Slavonije, imamo pozdrave iz Kanade, imamo pozdrava, ja mislim da je ovo Novi Zeland, zaboravio sam ako grešim. Imamo jako puno pozdrava svih i ja stvarno izvinjam svima što da ne trošimo vreme, da svi ljudi vide koji napišu što su napisali, tako da hvala vam svima što ste s nama. Molim vas da vas podsjetim još jedan put, zapratite nam Frulicu, evo upinam vam komentare, samo me munče ono i Frulica i to je to, naćete ga sigurno na YouTube-u, zapratite ga čovjek. Koliko tebi fali, možda 400-500 sati, nešto tako da se ono totalno monetizuješ, ili tako? Da, tako nešto, da. A pogledajte neki njegov video, pomozite čoveku da i on krene kako treba. Imamo u stvari nekoliko pitanja. Kako deli dobro za kuće? Ajde, samo porodica Arsić će da mi pobegne. On je išao isto u Smederevu, kako vidim, Cvićeva, Dimitrija Davidovića. On je išao Dosti Obradović na Carini, eto vidiš. Smederevac. To su jake škole, to su ljudi stvarno učili kako treba, a sad ovi okolo su hvatali krivine.
Dobro, izvini, ajde, Ne, ponovi. sve okej. Ako vidiš nešto, želiš da odgovoriš, molim te odgovori, nemoj čekati mene da ja čitam, slobodno, mislim, ovo je otvoreno, ovo je u vezi tebe, nije u vezi mene. Dobro. Ako ljudi ima interes, ili ja možda neka malo i kasnije, znaš, pošto ja ovdje ostavim gde sam stao, pa onda dok ja počitam sve, razumeš, ti slobodno, ako vidiš nešto, želiš da odgovoriš, molim te, nemoj čekati da ti ja kažem. A kaži mi pitanja za tebe koje imam ja, hoćeš to u nekom live-u kod mene ili pošto sam ja sad gost, malo glupo da, mislim da li je glupo da pričamo? Možemo napraviti live zajedno kod tebe i nije nikakav problem, pa možemo tako, kako god hoćeš, meni je svejedno, može ovo da se uradi ponovo, nekad možda za par nedelja, sledeći mesec, kad god, se dogovorimo, čućemo se svakako, nije problem nikakav. Da. Pa čisto da bude jedna tema, da sad ne šetamo tamo amo, da ljudima bude interesantno. Zato ja mislim da je više u vezi tvog života, jer ja sam malo, ti nisi godinu dana bio aktivan na YouTube-u, tako da malo, razumeš, ljudi baš i ne znaju sada više, ja sam konstantno izbacujem svake nedelje, tako i ljudi više znaju, razumeš, čitavu priču, ali kad budeš rešio, dogovorit ćemo se, uradit ćemo, nije nikakav problem. Važi, ajde. Evo pita, ne mogu da pročitam, Boršhel Slija, ne mogu, brate, ove Nikole, ovakve, slabo vidim, ali pitao je ovako pitanje, kako delite obavezu oko kuće, supruga i vi, idete li automatski ili ima dosta dogovaranja? To je super pitanje. Pa, u suštini nema dogovaranja, više sila prilika. Aha. Pošto žena radi u Beogradu, pa sad ona ujutru mora rano da ustane, da putuje, da odradi celu smenu, pa da putuje nazad, tako da uglavnom po ceo dan nije kod kuće i onda tu smo ćerkica i ja. Eto, šta stignemo, uglavnom žena tako gleda da spremi ručak, da malo oko hrane malo pripremi, hrana, veš, eto, koliko stigne, koliko može, a ostalo ja, koliko stigne sad i oko dvorišta i oko mog posla, da kažem, radili smo dostave do skoro, pa smo prestali da radimo dostave po Beogradu, jer mnogo vremena oduzima, baš nije za čoveka koji ima domaćinstvo. Tako da sanjamo pakete, pakujemo pakete, spremamo poručbine, tako. Malo snimamo videe i tako. Super, mislim super, mislim šta, mislim, živite zajedno, vidite šta, mislim, ako vidiš da tvoja supruga treba pomoć, ne čekaš, naravno, ja sam siguran da ne čekaš da ti kaže pomozi mi, nego uskačeš i radiš, mislim, da. Svi su poslovi zajednički, mislim, ja sam pre braka živeo sam u kući, tako su sve obaveze bile moje, tako da ja sad i sad svaku obavezu vidim kao svoju, pa ko šta koliko stigne, ko što prvi vidi to radi. Da. Juče smo bili zajedno u dvorištu, sređivali, radili, tako da eto, mislim, nema podeli, bukvalno, eto. Ni podeli ni dogovor, samo radi ko šta vidi, ko šta dohvati i radi. Jasno, i normalno ima poslova koje ne može da uradi i ti ne očekuješ od nje da uradi, mislim, ti moraš sebi da napraviš svoj redosled i kako tebi najviše odgovara, mislim, vama, ne tebi. Pa jeste. Neko pita gde je Grabovac, to ću ja da odgovorim, to je kod Obrenovca, ja mislim da je prvo ili drugo selo iz Obrenovca, ako se ne varam. Drugo, iz Beograda. Grabovac je lepo selo, stvarno nema šta. I vi ste blizu onoga normalnog puta, mislim normalno, ne idete na onaj zemljani put, nego vi ste baš blizu asfalta, tako? Da, to je magistralni put. Da, to pomaže puno, ljudi nisu ni svesni koliko je to. Mi dok smo živjeli tamo u Konaticama, trebalo mi 15 minuta da dođem do asfalta prvo, pa tek onda, o Bože, sačuvaj. Kad padne sneg, kad neka kišurina padne, ne možeš da izađeš, a mi nismo mlađi svaki dan, nego smo stariji, onda mi nismo ni planirali da selimo odatle, mi smo planirali da ostanemo tamo, zato smo kupili tu kuću, jedan od razloga, naravno, ali sve se promeni. To je ono što ti kažem. Dok planirate da budete ovde do kraja života, za nedelju dana kasnije smo nešto, bez zezanja, tako da više taj deo ne spominjem baš nikako.
Kaže, Mile kaže, ja od kad sam rođen 40 godina živeo na selu, odlična stvar. Imamo Agroslavu, ona se pozdravio, čovjek živi u, evo mislim na Koponiku da čovjek živi i on pozdravlja, on isto ima svoje domaćinstvo i to je isto super video, super kanal. Bravo, pozdrav, svaka čast. Da. Krolice, vidiš li išta ovdje što se može odgovoriti ili da ti ja postavljam dalje pitanje? Ili ovo sve pozdrav i sve nešto između sebe? Evo, slušaj momke šta pričaju, ok, Tonči, da, pozdrav Tonči još jedan put. Ovaj gospodin Mile što je rekao, on je očigledno iz Makedonije, da, evo kaže, živim na visokoplaninskom selu Redićevo, Strumica, Makedonija. Nisam nikad bio tamo, ali ja sam čuo. Nada se opet javlja, hvala Nado, pozdrav i za tebe, imamo pozdrav iz Republike Srpske i Sarajeva, sa svih strana imamo stvarno pozdrave iz Makedonije i drago mi je da su ljudi skroz ok, korektni, fini. Porodica Arsić je nešto napisao, da, neke adrese verovatno. Da li Sergej misli da seosko okruženje pomaže zdravstveno? Na političkom i fizičkom nivou. Pre nego što ti što odgovoriš, ovaj deo političkom izbaci odmah. Kod mene u mojim videom, u mojim audio mi ne pričamo o politici i ne pričamo, to je jednostavno tema koju jednostavno ja ne želim. Ja, evo kaže, evo moja Dana razume, tačno zna, vjerovatno po tonom ovog glasa i sve, kaže, mi izabiramo srećne priče, razumiješ? Da. A sad ću ponoviti prvi deo pitanja, pošto što kaže, mi smo izabrali mir, znaš. Ili šta god u politici kažeš, uvek će biti jedna strana ovako i onako i onda se to krene i onda od toga više nema ništa i mene to gnjavi, ne volim. Sergej, ja ne gledam televizor od 2001. Mi smo živjeli na Hvaru 3 meseca, mi nismo znali da je korona uopšte udarila. Bukvalno, možda znaš koliko smo operacija od svega toga, razumiješ. Mi smo pomagali prijatelju u Maslinama, mi smo bukvalno bili tamo na planini 3 meseca, dođemo kući, prespamo i idemo opet uvijek. Jednostavno, ja nemam pojma, niti sam išao na socijalne medije, ništa. Bravo. Da, ali što kaže moja Dana, kaže, ako nekog išta politički interes ima, postoje drugi kanali koji bi vjerovatno rado skočili to. A da se ja vratim na ovo pitanje, ili ipak je dobro pitanje, da li Sergej misli da seosko okruženje pomaže zdravstveno? Sada, vjerovatno misli tebi i ostalima, sada ja nisam baš siguran, ali ti mi kažeš, šta ti misliš? Pitanje je na psihičkom i fizičkom nivou, nije na političkom. Na psihičkom. Psihičko, evo ja sam čitav govor sam dao, a nisam pročitao kako treba. Ja sam pokušao da ti prekinem, ali ne ide. Digni 2 prsta sledeći put da začem, izvini molim te, baš ti hvala, izvinite svi. I choose Christ. It's not that, baby, I read the question wrong, never it was political. Yeah. Moje izvinjenje. Ajde, odgovori, molim te. Da, pa pomaže i na psihičkom i fizičkom nivou mnogo. Znači, prvo, ajde fizički, što čovjek uglavnom ima aktivnosti na polju, na vazduhu, kreće se fizički, to je, da kažem, odmah veliki plus u startu. Druga stvar, što ako proizvede svoju hranu, ako živi na selu, ako može da proizvede svoju hranu, to je, mislim, valjda proizvede zdravu, onda i hrani se zdravije, a plus što je na psihičkom nivou mnogo korisno, što, da kažem, uvijek ima tih obaveza i to nije neki težak rad koji obremenjuje, recimo, kad dođem iz firme, dođem izlomljen, ovako, čovjek, bar ja imam elana, ajde sad ću ovo, sad ću ono, uglavnom i ne znam šta ću pre. I ovako lepo je, naročito kad dođe čovjek ovako napušteno imanje, pa sad sredimo ovo, pa ovako lepo se osjeća kad to negde sređuje, kad to napreduje, kad, da kažem, se menja na bolje, pa kad se obnavlja, to je mnogo korisno ovako za dušu, tako da neuporedivo. Mnogo u gradu čovjek ništa, bukvalno
tu je gde je i nema nekog napretka ovde. Bukvalno život na selu i traži da čovjek se unapređuje i da razvija i nove veštine i da razvija sisteme, a šta ću ovde, a kako ću ovde, pa da razmišlja malo. Svaki dan ima čovjek da razmišlja kad je na selu, jer uvek ima nekih situacija šta ću ovde, kako ću ovde, pa planovi, pa organizacija, pa ne ide, pa ajde kako ćemo sad, pa uvek nešto, mislim i ti sam znaš, to uvek snalaženje neko. Tako da je to mnogo dobro. A, šta se da ti kažem, hteo ne hteo moraš da se adaptiraš i da učiš, mislim, ono, to je tako Da. zapisano, kad živiš na takvim mestima. Prosto tera čoveka da se razvija i da raste, da bude sposobniji da rešava nove situacije, a u gradu ništa, čovjek negde u pubertetu stane i to je to. Da. Nema dalje. Da. Moram reći, evo smeju se ljudi, svi kažu, svi su primetili, samo Nenad nije, da sam napravio grešku. U stvari ja sam pročitao kako treba, ali ovaj moj telefon, pošto sam ga donao iz Amerike, još kupio sam ga 2018. On meni ovdje automatski sve prevodi na engleski. I on je meni preveo politically, nije mi uopšte. I onda ja kad sam ovdje čitao ponovo, meni to ostalo u glavi, zato što ja ne želim politiku uopšte, već sam se nabrio da kažem svašta nešto, ali sledeći put ću, obećavam se, sledeći put ću, i ako vidim ovdje, pročitat ću ga totalno ponovo od početka do kraja, tako da... Da, problematične reči... Proveri problematične reči, proveri uvijek na drugom telefonu. Da, jer ovaj ovdje mi bukvalno sve na engleskom piše, ovdje mi na našem, razumiješ, na ovom tabletu. Pa da. Ja pročitam ovdje prvo i ko zapamtim, ako treba da se vratim, razumiješ, i onda kad sam pogledao odmah sam se raspalio, kažu, razbacao se ko đubre po njivi. O Bože dragi. Evo imamo, kaže, zapratili su Frulicu, hvala puno. Zlata je zapratila Frulicu, Nenade preti ljudi čitavog iz celog sveta. Prate ljudi, vidiš. Da. Moramo naučiti. Aj ti malo čitaj. Može. Sad baš gledam moj porodica Arsić. Aha. Kaže da je rođen staroselilac grada i uradio isto što i ja, prešao čovjek iz grada na selo. Jeste. Sa Reduta kod Danubiosa, a ja sam, znači to je isto brdo, samo sa druge strane, ja sam prema bolnici u Srbinoj ulici živeo. Znači mi smo maltene bili komšije, mogli smo da bacimo kamen jedan na drugog, iz dvorišta u dvorište. Sad, možda se i znamo, ne znam, ne vidim čoveka. Obrenovac, puno porodica su muzičari, a okolinu Slava poznaje, možda sam samo igrom slučaja prošao, ne sjećam se zaista. Pa mi kad smo došli, rekli su da je ovo selo, naročito Grabovac, selo violinista. Da se tu dosta svira violina, a ima i onaj poznati violinista Piroman. On je baš iz sela Boban Piroman, Boban Voz. Da. Poznat je u svetu narodne muzike. On je baš iz tog sela Piroman, to je relativno blizu. Tako ovdje se dosta svira violina. Da. Ne znam šta se svira u Smederevu. Ja sam iz drugog društva, iz rokerske priče, tu se gitare svira. Imamo ovdje jedno interesantno pitanje, ako mi dozvoliš. Pitanje je, čekaj da dobro pročitam, da ne bude se opet izlupan gluposti. Da li bi moglo da se živi potpuno izolovano od civilizacije? Kakvi su tvoji utisci po tom pitanju u trenutnoj situaciji gde se nalaziš? Sutra sve istuči. Da li bi moglo da živiš i preživiš na mestu, na zemlji gde si sad? Pa, vrlo teško. Da ne možeš nigde da ideš. Eto, tu ste, imaš to parče zemlje. Mislim, možeš, ali nema posla u gradu, razumeš, nema nabavke u gradu. Pa, vrlo teško, jer mi, da kažem, imamo malo nešto životinja, 20 kokošaka i 2 koze. Sad, mi kad bi imali od koga da kupimo hranu i sa čime da kupimo tu hranu za životinje, ajde, mogli bismo da se provučemo, ajde da kažemo da jedemo jaja i mleko i sir
cele godine, samo to, pa da kažem, može da se živi, ali obzirom da hranu kupujemo, ne znam šta bi te životinje ne bi imale dovoljno hrane, ne bi one mogle da proizvedu, tako da smo mi tu, da kažem, u problemu u toj situaciji. Sad, radimo na tome, mi smo, da kažem, tek došli. Cilj nam je da stvorimo što nezavisnije neko imanje, vidjet ćemo. Mislim, ako se pojavi neki haos oko nas, to, da kažem, teško da čovjek može da održi neki svoj sistem okolo, jer to će ljudi da ga pregaze, prosto navalit će ljudi sa svih strana, to, da kažem, ne znam koliko je realno da se očekuje tako nešto, ali barem, ajde da kažem, i da sistem funkcioniše, trudit ćemo se da budemo što nezavisniji. Da. Jel misliš da đavo odnese šalu, mislim, jel misliš da bi mogli tu gde ste sada da se lupam, ako treba da smanjiš količinu koza ili nešto tako, da misliš da li je to dovoljno zemlje da jednostavno možete da, jel ima potencijala, jel ima dovoljno svega što vam treba da napravite da budete totalno van grada da možete da preživite? Kaže žena da može, ali sad ja ne znam. Mi u suštini možemo svega pomalo, ajde da sasadimo, pa možda bi mogli da se onako nategnemo, ali recimo to trenutno mi imamo zemlje možda 60 ari, bi mogli da imamo tu, ajde, mi tu jednu parče njive koje je oko 40 ari mi koristimo za ispašu koza. Ja sad kad bude leto pa ću da kosim da imam za seno i za zimu, mi sad smo kupili seno, nismo znali da će da nam treba. Tako da ajde možda ta njiva za seno, ali za kukuruz, za žito, ječam, to jedu i kokoške i koze. To je sad stavka pitanja kako odakle. Ali ajde, ne znam. Tu je negde, možda bi mogli da se nategnemo da pola sadimo, pola sejemo, da pola bude za tu ispašu, nemam pojma. Mislim, nije bilo pitanje jer će vam biti, da li bi vam bilo lako. Ja znam da sve to dolazi sa mnogim odricanjima i ne znam nija šta, nego čisto koliko mogu da vidim da je čoveka to više interesovalo, da li postoji, da li možete biti totalno samostalni, što je prosto jako teško. Ja mislim da nam treba malo više zemlje, malo više prostora, infrastruktura, još malo i tako. Potrebne su i ograde, potrebne su prostori za skladištenje i sve te hrane. Mi odemo, kupimo jedan džak, na primjer, hrane i onda kad potrošimo taj džak, kupimo drugi. Mislim, od svake žitarice po jedan i to je to. Sad ja kad bi trebao da imam za celu godinu, ja to ne znam ni gde bi ni da stavim. Da, i to je problem, da. Trebalo bi možda više koza, možda, ne znam, opet treba to onda prostorije za to i sad sve i svašta. Da. Mislim, najiskrenije, ja mislim da je ovo prvi put u životu da negde živim, da mogu da kažem da se ne bojim da ćemo biti gladni. Iako bašta ne uspe i ne znam nija šta. Ima toliko toga da se jede iz prirode, doduše mi smo ovde okruženi državnom šumom, tako da nema seče, nema ničega, pečurke same rastu, te neke jastivlje trave su tu, reka je s druge strane puta, razumeš, znači ima hrane. Sada ako ne voliš da jedeš žabe i puževe, možda budeš gladan, a ako je to jedan deo iskren, ako ti postane, ako nemaš problem s tim, onda nećeš, bukvalno ne možeš biti gladan. Kad si baš udivljeni. Jeste, ja nemam stoku i ne planiram da ti najiskrenije kažem, jer to je, ne moram tebi reći koja je to obaveza, ne možeš nigde ni otići, jer ako negde ideš, ne da Bože za preko nam moraš neko ili plati ili komšiju moliti da ti nahrani stoku i da da vode, razumeš, mislim sve bolje. Mi imamo psa, pa gde god idemo on ide s nama, razumeš, a ne da imamo ovce ili krave, razumeš. Ali priroda mnogo više daje, samo što znanje fali, razumeš. Treba mnogo znanja, ja oko pečuraka ne znam baš ništa, evo možeš moj Roki. Oko pečuraka ne znam baš ništa, znam jedno ili dve da prepoznam,
ali ja se bukvalno ne osuđujem to da sad idem, da ja to berem, da jedem i da me nađete negde kako su me razvukli vukovi. A s Da, druge da, strane, isto tako znam i dobro i da pecam i da zamke postavljam, za ne daj Bože, kažem, da nam baš dođe sad nešto, ne znam ja, koja kriza, mi svako jedemo jednom dnevno, tako da taj jednodnevni obrok ja mislim da ja mogu uhvatiti za 24 sata, ako treba mi da, da provedem 2 noći negde, razumeš, za 2 dana, to je to. da. To je Ali odlično što je, jednostavno ne bojimo se, da. to je odlično, jedan obrok dnevno, to je super režim. To je gomila hrane, ali da ti kažem, to je, ja to zovem moj post, razumiješ, jer bukvalno mi jedemo sada i ne jedemo ništa do sutra dan. Bukvalno ti sve to što hrane što si ubacio, daš šansu svom organizmu da stvari, da izbaci, posebno leti, sad zimi se više i ne krećeš se čovek i nećeš ni vidiš napolje, hladno, pa malo se i prikupi, verovo ili ne, malo se čovek i opet se malo ugoje. Leti ne, leti kad krene sezona, lepo vreme, ja mislim da sve 1 kilo što sam nabio preko zime, ja to za 2 nedelje, to je otišlo i više. Da. Jednostavno, aktivan sam i ovde bih ne hteo biti aktivan, kad ti ovako, uz kući, siđi, popni se 10 puta za 1 stepenice, moraš da izgubiš kilažu kada si, ne znam, najde. Da. To je tako, Ima ribe, kaži. ima ribe tu kod tebe, mislim u tom, to potok ili reka kod tebe što teče? Ne, u potoku nema ribe, u potoku imamo onih račića, ali oni su zaštićeni. Njih ne bi dirao svakako i to su, znaš koliki su čoveče, to je, ne znam ili vidiš, to je ovoljki je, malo te neko ko lobster, i on ih nikad ne dira, razumeš Da. Nikad ne dira i ne možeš ni da ih vidiš, jer su se toliko spojili sa prirodom da bukvalno, baš ako čista je voda, mi tu vodu pijemo direktno iz potoka, ali ih ne vidiš, jednostavno ih ne vidiš i baš bukvalno moraš da pipkaš dole i tek onda kad ga pipneš on skoči, razumeš, da pobegne. Jednog sam uhvatio, bukvalno je bio veći od mog telefona, eto koliko je širi i više. Ali sam pustio, ali ima žaba dosta ovde, a imamo reku pored, s druge strane, tako da u reci ima ribe, ima kornjača, ima zmija, ima, brate, svega, mislim, Da, super. Kad đavo odnese šalu, sve, Da. protein. Pretpostavljam sam da nešto tako. Imaš li šta još da dodaš? Mislim ti slobodno, ja ću samo da čitam ovo. Ili ako vidiš neko pitanje da je dobro. Čekaj da vidim. Evo, pitaju te koji instrument sviraš, Sergej? I koji su ti omiljene muzičke grupe? Najpre sam naučio gitaru da sviram, samostalno sam sam i onda sam posle naučio frulu jer sam radio nešto van kuće, radio sam na terenu 2,5 godine i morao sam nešto da kažem da sviram, da čačkam, naročito na poslu, varali smo neke cevi, onda tu dok se to hladi mora da se čeka tipa 20 minuta, 15 minuta. Ja sam tu svašta, učio sam da žongliram, učio sam neko crkveno pojanje, sam uzimao knjigu, osmoglasnik ponesem pa čitam, imam note. I onda sam rekao, hajde našao kući neku frulu, to je više bio suvenir nego instrument i onda sam naučio frulu da sviram. I sad smo, pre nekoliko godina smo kupili digitalni klavir. Nismo još nešto stigli mnogo da to uvežbamo, ali obzirom da ove 2 instrumenta znam, umem da prebacim tu melodiju na klavir, sad nemam tu veštinu u prstima, ali ako Bog da kažem, u nekom narednom periodu planiram da naučim. Uglavnom je za svo sviranje nama poznatih pesama nije potrebna neka virtuoznost, to se relativno lako nauči, to su neki početnički nivoji za sve te, da kažem, popularne pesme. Da. A što se omiljenih bendova tiče, šta znam, ja sam pre slušao i punk, i rock, i metal, kad sam se krstio, to sam prestao, čitao sam i knjigu od oca Arsenija, Bog i rock and roll, a imao sam da kažem neko čudno iskustvo,
što se toga tiče, jer sam na telefonu, ne znam kako sam prebacivao, ne znam tačno gde sam sam preko neke flash kartice, one male memorijske kartice sam prebacivao sa kompjutera na telefon, sam prebacivao muziku. Aha. I tu je bio neki nemački bend, nije bitno koji, metal band u kojem on ima dranje, neko vrištanje, kao pevanje. I ja sam to obrisao da bi snimio Divno Ljubojević. To je ono duhovno pravoslavno pevanje. Znači, to je bila moja tranzicija. I znači, to mi se nikad nije desilo znači, ona stara pesma se bukvalno pojavi na sred pesme ove nove. Znači, pesmu koju sam obrisao, u sred duhovne pesme krene kako, brate, ovo nisu čista posla, znaš. I onda... Još jedan znak. Apsolutno znak, tako da to mi je bilo definitivno ne slušam više. Sad, posle nekog vremena, da kažem, moram da priznam, krenuo sam malo da slušam. Dok smo bili u Vračinu smo živjeli, ja sam uzeo malo da radim glovo, dostave po Beogradu. Kada žena dođe s posla, ja pravac tamo da radim i tako radim od tipa, ne znam, 5 popodne do 1-2 ujutru. I onda dođem ujutru, pa ujutru rano ćerkica tada se budila oko 6 i onda sam baš slabo spavao. I onda da se tako malo razbudim, rekao, ajde, prisjetim se nekih starih pesama koje sam slušao i onda pustim, na primjer, Ramonse. I to mi onako da mi digne adrenalin, da se razbudim dok vozim. I tako sam krenuo Ramonse i sad ponekad, moram da priznam, slušam Ramonse ili Peppers, oni prvi albumi, dok su bili blesavi i više slobodni u stilu i tako. Sad uglavnom slušam duhovnu muziku, u suštini nešto mnogo i ne slušam. Slušamo sad zbog ćerkice, ona voli rokere s Moravu, pre toga je slušala Pavlinu. Mislim, sve to volim, ali sad nešto, zbog obaveza, nemam nešto, ja sad kao slušam. Nekad, recimo, kad uzem nešto da radim, a ne radi mi se, pa pustim. Orthodox Hells, recimo, volim da pustim neki stari album i tako. Da. Ajde, imaš tu frulicu u ruci sa svo vreme, ajde daj nam bar 60 sekundi nečega, ako može. Ajde, čekaj da vidim. Ajde ovako, nešto. Jel poznate melodije? Da. Hvala ti puno, tu sam ja, slušam ja. Moram te prekinuti. Ajde. Izgleda da mikrofon ne hvata. Bar kod mene, ja te ne čujem. Kao baš je kasnije i ti radiš prstima, ništa se ne čuje. Sad ne znam, ili drugi ljudi čuju ili ne čuju, sad nemam pojma. Da. Baš mi čudno to sada. Možda, otkud znam, možda YouTube ne dozvoljava. Frekvencija, ne znam šta je. Možda, moguće frekvencija. Ali čulo se dosta, ali kao čuješ se pa se ne čuješ, pa se opet čuješ pa se ne čuješ. Dobro. Tako, da. Kaži, Evo, ja da kažu je doesn't catch, uopšte ne prolazi. Onda ne isprimo. Dok smo živjeli u Portoriku, ja sam redovno držao live-ove na TikToku. Jer imao sam, ceo sprat je bilo nesređen i onda sam tu mogao sam, bukvalno i u toku noći sam i malo svirao, frulu, tako pričao sa ljudima. A kako smo se preselili odande nismo, ovde nemam tu nemam taj prostor
da ne smetam nikome i da meni ne smeta niko. Tako da, baš razmišljam, kažem ženi, možda krenem ja live-ove iz štale tamo gde su koze. Lepi ambijent. Zašto da ne? Sad ja zimi Zašto uđem, da ne? a unutra šekav mir i koze onako mirne. Onako, kao da si u nekom space shuttle, baš skroz druga Zašto atmosfera. da ne? Da, i da ti kažem, evo ja sam vidio neki ljudi puštaju lav, ima presečan motor na pola i on vrti onaj klip i je gledam 3000 ljudi gleda to. Mislim, u tom momentu kad sam ja letao. A ništa, niti se priča, niti se čuje ništa, samo klip radi gore dole i radilica vrti. Meni je to ja ne znam, i live je. Uopšte ne kontam, uopšte ne mogu da razumem taj neki deo. Ali evo dosta ljudi je rekao da se ne čuje, da možda ne bi trebalo, neka budeš išao live, možda ne bi trebalo da sviraš, te neće niko čuti. Ili možda drugačije kao ti ideš sam, razumeš, možeš probati sam jedan, pa ako prođeš. Morat ću da probam, da. A lot of people didn't hear it. Huh? Yeah. It was delayed, for sure. Da, kaže i kasnije, baš je isprekidano i kasnije. Kaže, da li Sergej misli na vizantijsko pojanje? Ja ne znam ni šta je. To je pojanje u crkvi, postoji vizantijska melodija, mislim, to je iz vizantijske, da kažem, crkve, a ne, ja sam učio naše srpsko crkveno pojanje. Knjiga je Osmoglasnik, zove knjiga sa notama, i onda sam tako učio. Da. Čekaj da vidimo sad gde smo stali. Jugoslav je tu, Zoran Balkan Boy je tu, to su ljudi koji stvarno često posećuju moj kanal i kad sam live, tako javljaju se. Moram opet sa svima da kažem, nemojte se naljuti, neću vas sve imenovati po imenima i pohvalama, vidimo, čitamo i kao što ja vidim i Sergej isto tako vidi, tako da verujte mi da smo zahvalni iz srca što ste s nama i što nam pomažete da naučim malo više o Sergeju. Tako da nemojte se ljutiti ako ne spominjem imena, jer stvarno verujte nam da nam svi isto značite što se toga tiče. Evo kažu, isto svi ovo baš ponavlja se, kaže isto tako se ne čuje, slabo je ton, nema tona, ne čuje se, nešto se prikrada, Tonka probaj da usmeri, kaže probaj da usmeriš mikrofon kao sa strane ili daju ljudi instrukcije kako bi možda bilo bolje. Dobili smo novog membera, hvala Njuki od srca na vašem novom membershipu. Zoran Balkan Boy kaže, nema greške, nema ljudi, nemaš problema, nikad grešku nećeš napraviti ako zameniš iskonsku svoju bit sa veštačkom, veliki pozdrav, gosti svima dobrim ljudima koji prate. Nema veštačke inteligencije kod mene, ja ništa ne pravim veštački i bilo bi, ja mislim, malo suludo da sad snimam nešto u prirodi, jedan po Space Shuttle se pojavi ili Spaceship, ne znam ja šta, tako na vanzemaljci. Tako da, ništa AI. Kod mene se koristi samo za pomoć, za deskripciju i za te stvari, a inače ne, sve što vidite snimljeno je normalno priroda. Reci mi, Sergej, imaš li bunar kod sebe na zemlji? Imaš li izvor vode? Imaš li neku reku blizu sebe, ako za ne daj Bože da ti zatreba to? Pa što se reka tiče, imamo relativno blizu na nekoliko kilometara i Savu i Kolubaru, ali to ne znam koliko su pitke vode. Mislim, Sava sigurno nije za Kolubaru, ne znam. Ja sam živeo, kad sam blizu Kolubare, odmah ću ti reći. Ja pre čekam, padne kiša mesec dana nego da je popijeno vodu. Da. Svi kažu nije prljava, to je samo od ispiranja uglja, ne, brate, ima ljudi kanalizacije sprovode, on je pre bi pio iz Save nego iz Kolubare. Da, jer je haos. Čak eto kad je u zadnjih godinu dana smo bili tamo, čak više ni ribe nije. Eto. Da. Znači riba neće u prljavu, ona je samo otišla i to je to. Znači svi kad vrati to laste znaju. Da. Ali nemaš bunar, reci mi. Bunar imamo, nismo ga čistili
prošle godine, mislim nismo ga čistili kako smo došli, prošle godine smo montirali pumpu i samo sam krenuo par dana da izbacujem tu ustajelu vodu, trebali smo da kupimo hlor ili onaj kreč, ali iz nekog razloga smo stali, ne znam zašto, ne sjećam se. Što nismo? Da, bili smo nešto u gužvi sa obavezama. Nismo našli kreč. Nismo ga mnogo iskreno ni tražili, jer kažem, razapeti smo na više frontova i onda ne stižem tako da se pozabavim drugim stvarima, nečim konkretnim. Kažem, izbacivao sam tu vodu staru i to je to. Imam sad i dalje pumpu, pa krećemo na proleće ponovno. Ima neki potok pored, ali on pola godine je bio suv. Sad ima vode u njemu ovako. Tipa 5 širine, ali u to isto ljudi izbacuju i kanalizaciju i đubre i sve. Neverovatno, jel? Pa, Neverovatno. Šta pa ljudi da, rade? Ja ne ljudi mogu koji- da verujem. malo niže tamo ispod naše kuće, tu je deponija bukvalno od tih par domaćinstava. I ovi ljudi koji su ovde prethodno živeli okoli, znači tu su flaše, keramika iskupatila, đubre, znači samo su deponovali tamo, u tu jarugu, što kaže, bez Da. veze. Imamo dva interesantna pitanja isto. Ima ovaj jedan odmah, i vidiš ovo zeleno što je neko postao član, imaš i jedno pitanje i jedno ispod pitanje. Pa ako možeš odgovori na to, ja mislim da su baš interesantna pitanja. Šta je po vama najbitnije, to jest više tih osnovnih stvari pre nego što se odluče na taj korak da napuste grad i odu na selo? Pa nije potrebno ništa osim da imate prihode od kojih će se izdržavati. Sad sve ostalo se usput rešava, usput se uči, mislim da ne može čovjek da se nešto priprema u gradu za taj život na selu. Možda gajite malo tu ako imate malo mesta za bašticu oko kuće kao mi što smo, ali to da kažem, to je sad toliko nebitno u odnosu na sve što se ovde radi, to je baš onako zanemarljivo. Najbolje da se prebacite samo da imate izvor prihoda i to je to. Lepo je kad bi čovjek, meni je žao što nisam razvio neki posao, što bi rekli preko interneta online da radim i onda i žena tu da bude kod kuće i svi da budemo kod kuće, onda da tako raduckamo sve pomalo, ovako sad smo rastrzani, ja kažem kada ona nije tu, onda sad to dosta teže ide. Znači samo izvori prihoda i to je to. Možete odmah da idete. Ne treba nikakve pripreme. A drugo pitanje je kako se Sergej kako Sergej sad osjeća bez apoteka, kladionica, banaka i pekara na svakom ćošku? Apoteke, dobro i generalno i ne koristimo. Mi ovde, kažem, par puta smo otišli u apoteku za ovih 3 godine. Kladionice to ne konzumiramo, banke, pa odemo po potrebi, isplaniramo, šta znam, pekare, pa i pekare ne koristimo. Eto, kad idemo do Beograda ili tako na neki put, mislim do Smedereva, ajde, ako smo u gužvi da uštedimo vreme, pa ajde kupimo nešto u pekari, ali i izbegavamo, hranimo se, žena napravi nešto, ispeče neku projicu sa sirom, sa zeljem, spremimo neki doručak, to nam je mnogo lepše. Ili sad kad imamo, koliko je to, bacimo jaje u tiganje i haj. Nema te pekare, čoveče, kakvi. Ma kakve, pekare su nekad bile mnogo zdravije, da mogu da kažem. Kad smo bili klinci, ostali pekare nisu bile, ako je rekao sir, stvarno je bio sir, najiskrenije. Danas ne znam ni šta je, ne znam ja. Da. Šta je sledeće pitanje? Vidim da je pitanje, ali nisam vidio. Kako ne jedete sir? Da li ste vegani? A to za tebe i za Danu sigurno. Aha, šta je pitanje? Ajde, pročitaj ako nije problem. Kako ne jedete sir? Da li ste vegani? Mislim, tvrdi sirevi nisu kvarljivi. Aha, pa
da ti iskreno kažem, bili smo vegani po 5 godina, u Americi smo postali vegani, bili smo vegani duže od 5 godina, ja mislim, mi smo već preselili u Hrvatsku, mi smo prestali da budemo vegani kad smo posle nekih možda godinu dana života u Srbiji, znači bili smo sigurno oko 6-7 godina vegani, tamo je hrana totalno zatrovana, nije normalno. A tvrdi sir i tvrdi, jednostavno, valjda čovjek izgubi taj neki osjećaj za nekim tim stvarima. I drugo, ukus mi se totalno promenio. Posebno sada, pošto smo mi sad kad jedemo sireve, kad jedemo slaninu, kad jedemo kobasicu, mi ne jedemo iz Matijevića. Da, pa da. Ja sada kad pojedem ovo ovde i kad odemo tamo lupom za Beograd, ne mogu nema da iko misli da se ja žalim sad na hranu ovde, ali nema to veze jedno s drugim. Jednostavno nema veze jedno s drugim. Sireve, jednostavno ne kupujem. Razumeš, jednostavno, toliko smo nekako izbačeni iz tog nekog sistema da se nešto mora kupiti, razumeš, da je nešto dobro za tebe, razumeš, tako da jaja jedemo konstantno, na jaja smo se navukli, totalno jaja jedemo konstantno i to je jedina stvar što mogu da kažem od životinjskih produkata i masti, jer pečemo sve na masti, kuvamo sve na masti, to je sve od životinjskih produkata što mi imamo u kući, razumeš, tako da veruj mi da ja o tome više ne razmišljam. Meni kad je Dana rekla, kad smo živjeli u Americi, kaže ja sam vegan, ja sam mislio to je neki fazon, znaš, neki novi trend. Nisam imao pojma, rekao šta ti je vegan? Rekao ona to ne ideš, to je to. Rekao da probam. Mi smo bili drugari tada, mi ništa baš smo bili drugari. Kaže to je teško, ma hajde šta je teško. Mogu ti reći da mi, pošto je hrana toliko bila bez veze tamo, da kažem ti, nema veze jedno s drugim, uopšte mi nije nedostajalo. Toliko sam se brzo naučio na to, mada nisam imao znanje, lupam, a ja sam vegan, ali kupim kutiju jogurta. Jogurt od čega je pravljen? Razumeš kad ne znaš i onda mi ona kaže, pa nema, ako ćeš biti vegan, to ne možeš jesti, onda ja to sve poklonim, razumeš, sve tako sam neke glupe greške pravio. Ali sve u svemu, nisam, bukvalno jednostavno, meni su ljudi govorili, znaš, nećeš imati energije, nećeš ovo, veruj mi. They'll become to visit Serbia on Lent. Da, i onda, I'll tell that. I onda su mi pričali ljudi, nećeš imati energije, nećeš imati ovo, nećeš imati ono. Ja nikad toliko više snage u životu nisam imao energije. Ja ranije kad se najedem, ja sam mogla u krevet. A kad sam to postao, posle 10 dana mogu reći, pošto je bilo etničko čišćenje iz mog stomaka, nevjerovatna stvar. Jednostavno, ja kad jedem, ja tek onda, ko da mi neko ubrizga adrenalin, razumiješ. A najveći fazon, mi dolazimo Dana ja da posetimo Beograd, prvi put Dana dolazim i mama je zna da smo mi vegani, žena se raskukala, šta da vam kuvam, pa djeco šta vi jedete, ja rekao, mama, a mi dolazimo za post, uskršnji. Da. Rekao, mama, jel ti postiš sad za po kalendaru? Kaže, pa postim. Rekao, šta ti jedeš? Joj, kaže, dobro si. Pa mama, napravi pasulj, ne moraš da ubaciš pola svinje u njega, pa da ga razumeš, pa da bude pasulj. Ja i dan danas, evo kad pravim pribranac, u njemu nema nema mrvica mesa. Isto i mi, da, isto i mi. Ja sam vas gledao pre neki dan, ti i čerkica, i kad je ona rekla super, znaš. Jer je to pravo cool. Ja ne kažem nikome da ne jede meso, jednostavno mi ne jedemo toliko mesa u svom životu, toliko se zbacuju. I kad mi se baš prijede, evo, ima momenta kad mi se prijede, odem u one mere, one rusku radnju. Kupim kilo kobasica za 236 dinara. Znaš ti ko je to đubre? To je ono što im je popadalo po patosu, pa su skupili onu rešetku za odliv, pa su bacili u mašinu, napravili podolu. To je. Da. To je tako, to je takav otrov, ali ja sebe jedan mesečno s tim otrovom, ja pojedem čitavo kilo, koliko dana pojede, 4-5, ja Roki dobije i on 1-2, ja sve ostalo oderem. Ja sam bolestan po 2 dana postao. Ali to je ono, kad hoću da se izduvam, ja ga, brate, odvalim i onda sam miran. Miran si, pa da. Da. Mada ne može ništa, kažem ti, ne može ništa domaće da zameni, to nema šanse. Moram da pozdravim, izvini, molim te, Život u Kanadi ženskog ugla, oni su naši isto kolege, njen muž mi je pomogao, dobri ljudi,
stvarno su ljudi na mestu opušten kanal, stvarno normalan život, normalna stvar, to stvarno volim njihov kanal da gledam na početku, kad sam vidio samo nju, rekao, ja obično ne gledam samo žene, ali kad sam čuo priču, razumeš, pravo mi je i onda i njen muž se uključuje naravno u video, nije da samo ona snima. Ali su odlični ljudi, molim vas, zapratite me život u Kanadi ženskog ugla, bio bi vam jako zahvalan. I ona isto postavlja pitanja, kaže, možda sam se uključila kasno, sad sam ja to izgubio ovde. Da, vidim ja. Možda sam se uključila kasno, pa nisam čula čime se bavi supruga od Frulice. Ako ne želiš da deliš, mi poštujemo privatnost i to je, i ona isto, žena poštuje isto tako privatnost, nemoj da se osjećaš neprijatno ako ne želiš da odgovoriš, to je normala, to je sve okej. Da, naravno. Pa reći ću da je pravnik, radi tamo u Beogradu u nekoj poludržavnoj firmi i ajde da stanemo tu jer ću onda da krenem da pričam ružne stvari. Ja. Zoran Balkan Boy, welcome to, Zoran Balkan Boy je postao member na mom kanalu i Njuki je kupio 5 membershipa. Sad ja uopšte nemam pojma kako to radi, najiskrenije kažem, ja sam, što se tiče tehnologije sam okej, a što se tiče ovako nekih džudžubidža, sad ja ne znam da li se to može izabrati, ko će da bude member, ko neće da bude member, ali ovo gift membership, okej. Evo vidi, hoće meni da pošalje da ja postanem member, pošto ovo mi je sa drugog kanala i on meni sad šalje, ako ja hoću da postanem na svom drugom kanalu, tako da to ću ja, neću pritiskati ništa. Časti druge posetioce live-a, časti membership, da, vidim. Da, i to je, meni to pravo cool, što kaže, nemam pojma kako se to radi, ali evo, video sam da je Mr. Mr. Pez je dobio membership, Retro Game Collection je dobio membership, svaka čast na live Nenadi, hvala na kvalitetnim gostima, svaki put sve bolje. Aha, Zoran Balkan Boy, hvala Zorane. Ko je još dobio? Atak na Batak je dobio membership. Bože dragi, evo proplakaj. Joj, koji nik, evo te, ovo je stvarno, moramo, Atak na Batak i moram ovo zapišem, moram da vidim ovaj kanal, čovječe. Da, to mu je naziv kanala, Atak na Batak. Da, čekaj, ne znam kako ovo moram da vidim, pošto ima one crtice i čude, moram da vidim kako je ovo sada da screenshot, evo ga, screenshot, i ovo, brate, nisu ovako slatko, ne smiju čitati dalje. Antonio Humor PH je dobio membership i Robert Cohn je dobio membership. Hvala vam ljudi svima, ako ostanete da budete membri, posle ovog ostanete, ako ne, hvala vam svakako i hvala. Hvala Njuki BS što je BS što je poslao. Hvala vam ljudi svima na svemu. Ovdje su detalji koje treba zapamtiti. There is moments that you should remember. Aha, Zoran Balkan Boys. Ovo su detalji koje treba zapamtiti. Verovatno priča tvoja iskustva i sve to treba zapamtiti. Tvoje priče kako to sve hoda, razumiješ? Da. Sada ja ću verovatno pitanje, kaže, pitanje za žene vaše, kako je njima u novom životnom okruženju i da li im nešto nedostaje iz starog načina života? Ovo je super dobro pitanje. Ne. Evo, moja žena se javlja, ne. Mislim, ne fali ništa, kaže super je, ne bi se ni ona vraćala. Muka je što mora da ide tamo na posao. Ja mogu reći, ja znam za moj dan, ona je tu već neko put izjavila da je ovo njen san, ostvarenje njenog sna i da jednostavno ona ovo obožava. Ne možete nekad nju udvoriti, ne možete iz dvorišta izvući. Eto, razumiješ. Bilo je kad smo tek doselili, rekla mi je nemoj nigde da me ostavljaš samo, a sada idi ti. Ja ću biti ovdje. Sad bukvalno ne mogu istarati iz dvorišta, iz kuće, posebno kad nešto radi, nema tog Boga da će ti nju da prekineš. Pa šta ti kažem, mi se kanemo da idemo u prodavnicu lupom u ponedjeljak, mi ako odemo do subote, mi smo na konju. Svaki dan, ali može sutra, može bre, mislim nije nam ništa hitno, ali može sve kako god hoćeš. Tako da ja znam
A da li nešto nedostaje? Obično ako nam išta nama nedostaje, to su ljudi, a inače sve ostalo, Da, pa to, da. da. Što mora se Ja pređe znam, put da ono bi svoje odgovor na to pitanje. Kaži, mora se pređe dalek put da bi video nekog od familije bližeg ili prijatelja. ja. To je malo nezgodno, ali ovako neprocenjivo, čoveče. Da. A koliko ste vi A, tu beše, vi ste tu isto jedno 4 godine na tom imanju? mi, Aha, mi smo kupili 2021. I, jel tako? Ne. Jeste. I odmah smo počeli, sledeće godine, pošto je, ne, boga mi ne, početkom 22. i odmah smo počeli da pravimo. mm. Ono, iste godine smo počeli da pravimo, iste godine smo sve završili. I dalje vam je to, da kažem, to mesto, nije vam posle tih 4 godine, nije vam, ne znam, dosadilo ili... Ne, to ne može ti dosadi, znaš sam kad živiš u prirodi, svaki dan je drugačiji. I ako je isto drvo drugačije, ili je ptica na njemu, ili gušter, ili leptir, ili vetar duva ili ne duva, mi ovde bukvalno imamo prirodnu klimatizaciju. Na ulici je lupam 40 stepeni, kod mene u dvorištu na terasi je 28. Da. Zato imamo taj vodopad i hladan vazduh obično. A zimi je drugačije. Zimi je jedini deo što je zelen je zelen uz potok. Jer su gore topli izvori. I ta voda bukvalno nikad ne zamrzne. Može zamrzne jedan od dva izvora, skroz manje izvora koji su skroz na vrhu, a voda je konstantna, ono, nestaje nikada i tako da dobijamo topli vazduh sa ove vamo strane, razumeš, tako da uvek je ono baš, ono, pomaže nam što se tiče različitih temperatura. Da. Zato ste imali struju ono kada je pao sneg, ono, u suštini Da, potok je išao. potok je išao, meni je vodenica, ja sam morao svaki dan da izađem ujutro i predveče da izlupam led, koliko je bilo minus 14 napolje, jer ono kako pršće voda, to ono, ja razbijem led, ono ne staje uopšte, on će njega da gura, on ako treba polomeći lopaticu, on će njega da gura, razumeš, tako je napravljeno. Ali ja siđem, ništa to meni nije, uzem motku, imam jednu motku, ja izlupam onaj led što visi, što je stegao i samo da sutra ujutro. Nije ni čak ni ja moram da ustanem rano, ne, ono, kad se razdani ja fino siđem dole, opet izlupam preko noći baš na stegne i sve je okej, sve je normalno. Da. Super. Sad ćemo da vidimo nešto, neko je nešto pitao ovde, vodu kompanija sa izvora na selu, bez flora, kako vodograd. Aha, kaže, Demon kaže, verovatno pijaju vodu sa izvora na selu, bez flora, bez ičega, kad je otišao u grad, koja je tretirana, kaže, meni godinama smetalo i dan danas osjećam razliku. Dobre, totalno, ja mi kad odem za Beograd, ja ne mogu ni piti. I pijem je, ali da ti kažem, muka mi neka, bukvalno mi muka neka dođe. I čekaj, Zoran je pitao nešto, kaže, moja tazbina Amerike je bila veganski opredeljena par godina dok nisu došli posjetu Balkanu. Da. Pitanje za žene, to smo pročitali, hvala poštajem. Dajte Nenade još jedno predstavite gosta, nisam baš bio toliko od početka, Zoran Balkan Boy. Zorane, ovo je naša kolega, ne mogu reći YouTube kreator, i čovjek je sa suprugom preselio na selo i ima je ćerkicu sada i sad žive na selu, nisu još 100% što se tiče sela i života na selu. Sergej, ako negde pogrešim, molim te ispravi me, još uvek su vezani za grad što se tiče prodaje produkata i ostali stvari i normalno su posla supruge, ali su na putu da što god više budu mogli da su samostale da žive na selu i njihov čitav život je zabeležen na njihovom kanalu Frulica, vidite u finalnom komentaru, molim vas zapratite ljude ako niste, značilo bi njima i meni, pošto ljudi su totalno normala i nema gluposti, ako hoćete svađu i gluposti idete negdje drugdje, kod njega to nećete videti, možete naučiti jako dosta od nekih saveta, ima kroz njegovu priču, kroz njegov rad. Tako da ako sam nešto promašio, molim te, Florica, To je to. Prvog dana kad smo
otišli na imanje tamo u Vrčin. Ja sam tad krenuo da snimam prvi video. U suštini možda i par dana pre toga kad sam išao da pripremam tamo da raščišćavam za preseljenje, ja sam tad snimio prvi video, ono što je uvod u kanal za Frulicu. To je tad snimljeno onako smotano. Nisam ni sad mnogo bolje, ali dobro. Tako da tad sam krenuo, tad sam našao neki smisao, sad treba da krenem kanal, a pre toga nisam imao nikakve potrebe da započinjem. Iako imam teme koje nisu samo što se sela tiče, ali nekako selo mi je bilo potrebno da bi krenuo u tu priču. Da. I tu smo beležili sve i svašta. Sad imam ja gomilu snimaka koji nisam objavljivao, da kažem to možda jedan dan da krenem pa da vraćam te stare snimke, da napravim neku priču od toga, to su sad i dugački snimci i mnogo toga ima. Ali glavno sam beležio šta kako radimo, šta dešava, nemam pojma. Da. I planiramo dalje sad i na ovom imanju da ono što radimo da to, da kažem, beležimo, pa ljudi da mogu da vide i naše greške, ono što nam uspe, da steknu iskustvo. To je to. I ja isto kad snimam, ja snimam da li radio dobro ili ne. Imao sam, mnogo puta imao sreću da sam slučajno nešto radio kako treba, nisam imao pojma šta radimo u svakom slučaju, ali čovjek, evo mi smo baštu napravili, ja paradajz nikad više u životu nisam video, ali dao nam je po 5 plodova i to je bilo to. Jednostavno nema dovoljno sunca, mi nismo trebali da sečemo šumu oko nas. Prvo ne mogu ja na državnom zemljištu samo dođem da sečem šumu. Drugo, mi smo želeli da imamo drveće oko naše kuće, mi smo skrčili samo ono što je, da nam je kuća, bukvalno. I normalno šiblje. Tako da, veruj mi da ti iskreno kažem, ako baš želi, mogu na krov staviti kante sa paradajzom i to je to. Mislim, nije to nikakva ali, što kažem, čovek se uči kroz to i praviš greške i onda normalno kad napraviš, kad te košta čitavu sezonu, nećeš više nikad napraviti. Da. Ali to je bila proba i sad bukvalno znam šta mogu tamo zasaditi, što znam da će ići, razumeš, tako da nije problem uopšte. Pa tako se uči. Da. Baš sam čuo od jednog čoveka, mislim da je čovjek u Hrvatskoj, ne znam, isto živi, mislim da u šumi živi, kaže on da je sa ženom tek 6. godine tamo na tom imanju, tek 6. godine mu je uspela bašta. Gledao sam ga, zaboravio sam kako se zove čovjek. Da, gledao sam to. I kaže, si čuo šta je skonto kad je on bacio paradajz napolje kad ni svinje niste htjeli da ga pojedu? Šta onda? Nisam čuo. Nisi gledao taj deo. Čovjek je jeo, nisu imali baštu i kaže, otišli do grada da kupe paradajz, a već su imali svinje, znaš. I kaže, on je zagrizao, ma kaže, nema ukusa, bre, ma nema, jednostavno gadu. I kaže, a lep ko lutka kad ga vidiš. I kaže, kako su vrata bila otvorena, ja ga bacim napolje. Kaže, to je stajalo, ne znam ja koliko dugo, svinja ga nisu tele taći. Eto, šta drugo, šta ćemo. Da. I da ti najiskrenije kažem, čovek jedina, da kažem, životinja na svetu koja prska svoje da bi zaštitilo da mu ne jedu životinje i onda on uzme pa pojede. Da. Meni nema logike uopšte, ali bukvalno je. Ja recimo jabuku uzem, kupujemo jabuke, ne znam, ili pijac ili market, pojedem ili ako se pokvari pola, ja bacim u baštu, a ono mesecima može da stoji u bašti, ne kvari se ništa, samo kako se baci. Mi kad smo kupili ovu kuću tamo da smo živjeli u Konaticama, imali smo 5 onih japanskih jabuka što rastu u visinu samo. Olovka kao jabuke, imali smo staru jabuku pored toga, imali smo krušku pored toga i malu trešnjicu pozadi. To je bilo sve od voća što smo imali. I komšija odmah do nas, on je vikenda, što bi rekao, on prevede čitavo leto tamo, nam je rekao, znaš, moraš isprskati, moraš ovo, rekao ne, ovo se neće prskati. Prve godine, ništa, ako sam imao 5 jabuka i 3 kruške, ništa, jednostavno ništa nije uspao. Ili je ta biljka naučila, bre, da dobije da joj daš, brate, vakcinu, pa će ona da radi. Znači, ona je već zaboravila kako treba sama sebe da zaštiti. Sljedeće godine, Frulice,
Veruj mi da su mi se grane lomile od jabuke i od kruške, što je zaprskano zadnjih 20 godina. Koliko je tu jabuke bilo. Nije ona sad bila ako moja glava, ali kruške, ja mislim u životu nikad slađe nisam, ona je tvrda s polja, ali toliko da je bukvalno kao med. Da. Onda ja njemu dam i onda je on probao i ono kao, pa kako, pa nisi prskao? Rekao, evo ti, uzmi pa probaj. Čovjek su oduševio. Ja mislim da je on prestao da prska nakon toga. Duše, mi smo već bili u pravljenju ovog ovde, tako da verujem mi da nisam ni obraćao pažnju pretjerano, ali mogu ti reći da nema šanse. Znači, nikad isprskao svoju voćku. Evo ovdje mi imamo divlji dud raste i divlja šljiva. Dud rodi da se grane bukvalno maltene do zemlje. Da. A u sred šume, mislim najiskrenije nije baš ali nema dovoljno svetlosti. A možda zamisliš da je negde na livadi, tako ide. I to su dudovi ovoliki, čovječ. Da. Nema, biljkama je potreban ekosistem oko njih. To sam ja provalio. Jer čovjek kada prska, on pobije milione raznih vrsta mikro... I šta treba i šta ne treba. Da. A sve to sam ranije, kad sam izučavao to prirodno baštovanstvo, postoji, da kažem, u samom zemljištu slojevi živog sveta, tu ima stotine i hiljade vrsta organizama po slojevima zemljišta. A čovjek kad isprska, on to sve pobije, a sve te živi organizmi daju neko svojstvo zemljištu. Neko mu daje fosfor, neko mu daje prozračnost, neko mu zadržava vlagu. I sve je to potrebno da biljka prosto ima svoj imunitet i da može da živi, da biljka bude zdrava. Sad kad čovjek to poremeti, onda biljka bez tog ekosistema ne može da bude zdrava i zato možda te prve godine bez ekosistema biljka nije mogla da se izbori, a se možda druge godine... Bila je šokirana, najvjerojatnije, da. Druge godine se verovatno taj ekosistem uspostavio, da kažem, prešle sa okoline i onda, eto, da kažem, profunkcionisane. To je... Samo čovjek kad ne bi dirao ništa, to je najveća usluga. Ne diraj ništa, bre, to je stvarno najveća usluga. Najiskrenije, meni je uvijek bilo žao da pokosim svoje dvorište pozadnje, jer toliko ima tih jestivih stvari, mislim, ja ne mogu ni imena više se setim. Od maslačka do, ne znam ja čega, i do onoga, nije mint, kako se, ne znam ja kako se zove. Nana. To je... Nema problema. Hvala, bebe. Kaže, nema problema. Ona se seća, ja kada je ime u pitanju, mene da ubije čovjek. Ja sam tvoje ime ovdje zapisao, da ne zaboravim Frulicu, majke. I Sergej. I meni je žao da pokosim travu. Ja bukvalno hodam po dvorištu i berem, i imali smo ogroman ren je rastao. I nađem mladi list rena, ja to sve spakujem unutra, motam, ja se sitno jedim, ja ko koza čovječ, pozabam sve. Meni bukvalno žao da pokosim. Bukvalno mi je žao da pokosim. I čovjek što je živao pre nas, on je prsko. U stvari, on nije prsko, nego on imao, u stvari prsko, nije prsko za travu, nego imao je baštu, skroz pozadnju dvorištu, ali prsko je baštu. I sad je to trebalo, je to prošlo ovako 4-5 godina pre nego što smo mi to kupili, kad je on prestao prska, tako da zemlja se oporavila. Zemlja se brzo oporavila. Da. I nas da jednog dana samo negdje da gurne i oporavit će se toga. Ne bi bili jedina civilizacija koja je nestala. Tako da, meni je to pravo mi cool bilo, razumeš, čuje, imaš sve u bašti. Ja kad vidim da prodaju maslačak listave, kako ga zovu ovdje, više ne znam ja, u prodavnici za te pare, pa ljudi. Da. Mislim, ali ja razumem čovek koji živi u gradu, on ga nema, razumeš. Pa ne. I koprive isto, koprive, maltene, koru. Koprivo sam se živio najao. Da. Ovdje se borimo protiv kopriva, ali lepo se prodaje po gradu, to je to. Da, koprive sam se žive najao, mladih listova od one divlje kupine. Ma idi bre čovječ, ima toliko, i šta mi smo bili na 10 stari zemlji, mislim kad skontaš. Da. I nisam ništa zasadio, mislim ja smo zasadili baštu i to je dobra zemlja, mislim znaš kod tebe je dobra zemlja. Da. Bukvalno smo pobili ne znam koliko paradajza, koliko paprike, to je rađilo breta, ali kad smo počeli da gradimo nije to niko ni zalivao, to sve nije moglo da izdrži jednostavno previše sunca i to. Da.
Ali šta sam htio da ti kažem, evo istina. Ubi me sad, ako se setim reći, pitaću te. Nešto, bilo je baš nešto u vezi toga. Da, gledao sam tvoj video, ja mislim da sam ga na TikToku video. Kad si pričao kako te ljudi prozivaju, što ne okopaš oko da li bila paprika ili paradajz. I mogu ti reći, kad si ti to objasnio, meni samo došlo do mozga, rekao, još neko koji misli isto kao ja, koji stvari dao šansu toj biljci da živi uz to. Korov nikad neće oštetiti paradajz. Ako iko ikad video koren paradajza, znači o čemu priča. To je u prečniku od više od pola metra. Koren paradajza. I sad ti misliš da će ovo licni korenčić da njega ošteti? Neće, on izvlači iz dubine, on izvlači s površine. A kako si objasnio video da to pomaže, da ga ne spali vrućina, da zadrži vlagu, da prikupi sve te bube koje brane taj, ja mislim da je bio paradajz, ne znam, paprika paradajz. Da brane da jedu te bube koje tebi napadaju tvoj produkt. I ja sam uvek u to verovao, samo što znaš kakva ti je bašta. Da. Ma kakvi. Ma ljudi imaju, da kažem, kao da imaju, ne znam, neku fobiju od nepokošenog travnjaka, od neokopanog, mislim, od nepočupanog korova u bašti. Znači, kao da to nešto sad mora, neko ih istraumirao, da ih je neko bičevo kad su bili mali, ako su živjeli na selu, pa kao moraš. Sad kad vidi kod mene to, da kažem, džungla, ma kako, samo prozivio, rekao, brate, meni je dobro, ti ako tebi smeta čisti, kosi, radi šta hoćeš. Mislim se. Jeste, to nema šta. Evo Zoran kaže, nikad se ne bi žalio i manji urod samo ako je organski. Bravo, tako i treba. Dudinke su jako zdravi, rastu potpuno prirodno, bez ikakve kemije, flora je samo uzimati njen. Najlonci rade, jeftini napraviti levak za oko stabla, kad dođe vreme kad se zrevaju, da tako padaju. A jo, brate, ja sam prođem i ne jedem, moja dana to neće, ja to jedem, brate. Ja se najedem toga, ja se nadujem. Ko krava se pasem duda i to je to, brate, ali sve je to okej. Kaže, jako malo ljudi zna Drenjine, bar kod mene, istočna Srbija, puna šume, bravo, drag. Ima ih na sve strane, jedan od najzdravijih, najukusnijih sokova od njih, od Drenjine, jasno. Adrenalit je dobar za sarmice i sa kiselom mleku jogurt, jeste, brate, to sve. Ja ga volim, brate, onako živ, pa, znaš, pa kad stavim nekog lista, kada ga progutam, on ti pročiti sinuse i uši i oči, ja mislim i čak i kosa počne rasti. Od Rena. A, Ren, aha. Kad te šibne iznutra, prema očima, samo same se oči čiste od svega. Senad, isto naš dobar prijatelj, pratilac, njegova supruga ima kanal, da me ubiješ, ne mogu da se setim ponovo. Senade, molim te, postavi kanal. Molim vas, zapratite mi i Rade Vul isto tako. Evo, Senad se javlja, kaže, dobro večer svima na live, podrška za gospodina, posebno za Senade. Hvala, Senade, puno. Da još jedan posjetim naš kolega Frulica, on ima kanal, njegov kanal je pinovan ovde što piše. Frulica, molim vas, zapratite ga, pogledajte još koji je video. Kod njega ima interesantnog sadržaja, divni ljudi, opušteni i totalno normala. Reci mi, imaš li još šta da kažeš pred kraj, pa da vidimo, da li smo nešto preskočili što si možda želeo da kažeš, mislim, meni je... Nemam pojma, nisam imao ništa spremno. Znam sad, recimo, kad sam gledao ovu emisiju što je bilo povratak na selo, sad gledam mnogo stvari, sam trebao da kažem, ali u tom trenutku nisam imao pojma, tako da i sad ne znam šta bi trebalo da se kaže. U suštini, mislim, prelazak, za mene život u gradu, da kažem, već, neprirodan. Prosto to. I onda čovjek ima gomilu nekih teskoba koje prosto ne mora da osjeća ovde u prirodi i haj. Mi, recimo, kad odemo u grad, onda svašta bih hteo da kupim. Pa vidim ovo,
pa jedem i selo, pa popio bih ovo, pa sam bio ovde, pa kupio bi ovo. 1000 želja čovjek u gradu ima. Ovde Jeste. kad sam napolju, ma kakvi, ništa mi ne treba. Ništa ne Pa bi jeste, mogao. znaš kako, propaganda to sve lepo uradi, sve je to planirano i koje boje ćete boje i na koje, da bude i na kojem nivou očiju će da ti bude sve spakovano. Sve spakovano da se prodaje, to jeste čitava poenta. Evo Senad je poslao Mama Super Ego Pidžama se zove kanal, evo i ona se sad i javila dole, možete zaključiti, hvala, pozdravi za Dinu i za Senada i za sve, hvala vam puno. Ne znam, kaži. Neko je napisao Mama Super Ego Pidžama. mogu ljudi da pređu dobar put i da izdvoje vreme da posete nekoga na selu. To je tako je lakše uvidjeti ko ti je prijatelj. U gradu se većina pretvara da su drugari. Dobro. Ja sam htio nešto drugo da kažem. Ako neko živi u gradu, da ode kod nekoga na selo da živi, na primjer, nedelju dana, mesec dana, da pomaže, da bude član domaćinstva, pa da vidi kako je. To je najbolje da onda oseti i tu dinamiku i stil života, ako mu se svidi. Meni se uvek svidilo kad odem kod babe i dede na selo, oni su u Miloševcu živjeli. Dobro, to je hraniteljska porodica moje mame, ali su nas gostili i celog života. Meni je tamo bio doživljaj kad odem. Da. Isto u neko drugo selo smišlja jedan put kod neke dalje rodbine, pa meni je to bio doživljaj. Baš meni je to bilo uživancija. Sad, ako neko ode mesec dana i nije mu prijatno, ne mora, neka sede u gradu. Najbolje tako da se isproba čovjek. Da. Da ti kažem, ima programa, baby, what is name? Work away, travel away? Work away. Ima program Work away. Kad izađeš na Google, izgooglaj Work away. To je za ljude koji imaju svoje domaćinstva i onda ljudi iz čitavog sveta dolaze i pomažu, tu rade džabe, ali im je plaćena hrana i plaćen im je stan im je, mislim tamo ih nahrane, imaju sve normalne usluge za život. Tako da ne morate biti stranac da se priključite tom nekom programu. Ako vam se lupam, ako želite, evo sad samo scenariju. Jer svi koji samo gledaju misle da bi mogli tako da žive i da bi možda želeli da žive na planini. Eto, ja bih samo rekao, u tom slučaju nađeš neko domaćinstvo koje to radi i negde je lupno na Kopaoniku, Zlatiboru, nije ni bitno. Znači sad si već na planini i imaš čitavu šansu da probaš takav život pre nego što kupiš koze, krave i sve ostalo. Tako da ja mislim da je to pravo dobra fora i dobra ideja za sve koji bi možda želeli da probaju takav neki život, a nisu sigurni da u stvari to može. Jer ima dosta ljudi koji jednostavno ne samo fizički, nego i psihički nisu spremni za neki takav život. Ljudi ne shvataju. Ovde kad je mrak, ovde je mrak. Da. Ovde kad je mrak, ovde je mrak. Ovde nema osvetljenja, razumeš? Ako se bojiš buba, ljudi ne razmišljaju nekim takvim stvarima. Se bojiš guštera, buba, zmije. Ako se zmije bojiš, mi ovde imamo poskok. Mislim, ovde je onaj Viper, onaj već kako se jeste poskok. Imamo ga, on se meni sunča ovde na terasi svaki dan, na leto i na stepenici, samo što je dan napravio. I mi već imamo relaciju, razumeš? Ali onaj ko se toga boji smrtno možda ne bi trebalo. Da imamo one vodene pacove, on je meni, imam čak i video kako mi provaljuju kući i krade hranu od psa. Kako izvezu rupicu i to nešto koji je to umetnik, bre, to je umetnik. Kada on pored psa prođe na ovoliko da ga ne skonta, on napuni usta i pobegne. Pa to je revija, meni je to interesantno. I neće on da uđe u kuću, on samo hoće hranu, razumiješ? Da. I tako te neke stvari, ako ljudi nisu svesni, da ima dosta šišpiša, razumeš? Tako da možda ne bi bilo loša ideja ako stvarno neko nešto želi tako da možda isproba, da se priključi nekim tim organizacijama. Mislim, nije to organizacija, ti nazoveš ljude i kažeš, ja bih volao da dođem. Koliko dana, o čemu se radi? Jel obično radiš 4-5 sati dnevno na imanju i onda možeš u grad, možeš da hoćeš, razumeš, nije tebi odazet pasom, što bi rekao, pa ne smiješ da mrdiš. Da. Razumeš. Tako da ja mislim da je to pravo dobro da ljudi naprave neko iskustvo da vide da li je tako život za njih. Da. Neko mi je rekao da postoje ljudi koji iz ljubavi odu na selo,
a da neki odu iz straha, jer sad, mislim, ima tih strahova od Trećeg svjetskog rata, od kataklizme, od, ne znam, od zombija ljudi, svašta ljudi, Da, da da. kažem, ako neko iz tog straha hoće da pređe na selo, ja sam poznavao neke, pa mislim, poznajem ih i sada, ali nismo u kontaktu, koji su kupili tako na nekom imanju staru kuću, pa su je sredili, pa tamo baš su uložili sve i svašta. I na kraju niko ne živi tamo sad. Nisu još došli zombiji. Nije, da, mislim, nemaju potrebu. Mislim, eto, Nema sveta. da. Mislim, to su sigurno su sad i prodali, nešto su, da kažem, imali su neke komplikacije. Mislim da su sigurno to prodali, znam da tamo nisu sigurno. Ali eto, nemojte iz straha, nego eto ako imate iz ljubavi i želje, mislim, ako samo, totalno drugačiji život. Ljudi misle to ja živim na selu, blago meni. Totalno je drugačiji život, totalno je drugačiji. Prvo moraš u mozgu da imaš tu neku vagu koju ćeš da prevagneš, izvini, da kažeš to više neću, to više ne postoji, to meni ne treba. Ako ti je 22 godine, ako misliš da ćeš i dalje ideš da lumpuješ i ne znam ja šta i da sutra dan radiš na njivi, nema šanse. Mislim, razumeš, moćeš možda 3 dana, posle toga ćeš da rikneš i šta onda? Razumeš. Tako da, za sve ima neko svoje, što kažeš, moraš iz ljubavi otići. Ako samo ideš iz nekog straha ili zato što neko drugi radi, onda je to greška totalno. Promašena investicija, da. To je to. Šta imamo ovde? Evo, mama, pozdrav Dina, pozdrav za vas, hvala vam što ste s nama. Čorba od kopriva, želja pečuraka, sokov vedenjina i ostali plodova šuma od sveta maslačka i ostalih lekovitih biljaka. Melem napitke, to je potrebno besplatno, to je potpuno besplatno i najzdravije živeći čovjek 200 godina. Bogu ti reći, ne znam da li 200, ali će baš živeti kako treba. Tu je naš Zemunski. Zemunski radi isti fazon što i ti radiš. On isto sprema u selu svoje imanje i ako Bog da su nove godine skroz preseli. Tako da isto je veoma interesantan kanal, ljudi pogledajte mi Zemunskog, isto zaprati njega, isto je opuštena priča. Mislim, ja koga god gledam, sve je opuštena priča, tako da ja ne gledam gluposti, mene to ne interesuje. Tako da zapratite mi Zemunskog, isto super ljudi, čak smo ih isto i lično upoznali, tako da baš sam srećan što ih poznajem. Po meni za uspešan život van grada u prirodi je baveći se nečim što je jako skupo, a količinski ne zahteva veliki prostor, tipa Sremuš, koziji proizvodi, melemi i razne kreme, sir u ulju sa biljkama. Pa jeste, moram da ti kažem, nismo mi svi za to. Nismo mi svi da pravimo sir, nismo mi svi za neke takve stvari. Ima ljudi koji jednostavno neće da ulazi u to, što se tiče sirova, ali imaš pravo. Ti kad napraviš tako nešto i kad ga ostaviš da stoji, kad može da stoji, ti ćeš ga pojesti ili ćeš ga prodati. Sve zavisi šta hoće čovjek da uloži. Ja sam skoro čuo čoveka kaže neće nikad više kokoš kupiti, samo će prepalice. Zato što su jaja mnogo skuplja, mnogo manje prostora treba i ne mora se zeza kao sa pilićem. Razumeš? Mislim, onda sam čuo jednog drugog, trećeg, petog, više ne znam ni ja, neće više nikad kupiti ni kozu, ni svinju, ni kravu, samo zečeve čovjek. Kaže, bre, ko pacovi množe se, kaže, ne možeš, kaže, ti sa 3 zeca u kući imaš hranu čitavu godinu. Znači, koliko zec zahteva ćošak? Razumeš? Mislim, sve je to, svi imaju neki svoj fazu, neki svoj stil u kome hoće da ide. Ovdje jedan reši, ne priče baš tisko po čovjeku pađu, sve njiveno, nasuo vodu i sad gaji šarane i somove, samo to radi. Mislim, razumeš, sve ima, svako nađe nešto svoje, razumeš sve. Svako ima svoje. Ja imam neke ideje i moja žena ima svoje neke ideje i onda se tako uklapamo potpuno različito, isto zemlje, isto imanje, isto parče zemlje, skroz različiti scenariji su tu u mogućnosti. Da. I uvijek nađeš tamo odgovora. Mi smo došli, kažem, ja sam došao kao čovjek
baš to van. A evo sad vidim da bi sa životinjama baš vrlo lako mogao. Sad ajde da vidimo. Da, Ni, tebi ide, razumeš, da. sad nije Da. isto sa 2 koze, nije isto sa 22 koze. Vidjet ćemo kako će da ide sa Ja sam gledao onaj tvoj video kad si morao na kokoš ubiti. Pa ja ne bi mogao da mu ubiješ. Da ja crknem glavom, ja ne bi. Jednostavno ja nisam taj tip. I kad mene kao što ne uzmeš zeca, pa kako da ubiješ zeca? Mislim, znaš ono, ali to je, za nekog je to totalno normalno, ti si hrana, ti nisi kućni ljubimac, razumiješ? Ja imam neke osobe, da imam 3 zeca, živjeli bi sa mnom ovdje u kući, razumiješ? Mislim, tako da jednostavno, ja nisam za to, razumiješ? Jednostavno nisam za to. Jedino što nemam problem da ubijem ribu. Sve ostalo, baš imam problem, razumiješ? Ne znam, kao mi je nekako, tako sam neko, mislim kad si gladan, onda nije bitno, razumiješ? Onda radiš. Ja kad sam bio mali, tata me vodio na pecnje tamo na Dunav, a meni to bilo mrsko kad treba da skidam ribu sa udice, pa je tamo, da kažem, krvarim, čerečim, makakvim. Ja sam prestao, prosto nije išlo više. A sad ovu kokošku jednu smo sredili, 2 druge smo pustili da odu prirodnim putem. Uginule su same, nismo hteli da ih diramo. Vidjet ću, mislim da ćemo morati malo mislim ja to da prebacimo u glavi, jer prosto mi kupujemo meso. Sad, da jedemo meso, bolje mi je da jedemo našu živinu koja nema ni antibiotike, ni koncentrate, ni hormone, ne znam šta već stavljaju. I ovaj Zemunski, koji ti spomenuo, on isto tako radi. Ništa, antibiotici, hormoni, sve prirodne. Isto tako. I ja mislim da on čak i prodaje, da, oni prodaje to ako neko hoće isto. Ali ona je pravo ono, baš ono sve domaće, ono, bez toga. I ti sad kad bi znao te hormone, ja mislim da bi se ja razbolao, najiskreni. Da. Tako da, obzirom da je to bolje, da kažem, nateraću sebe da malo, da kažem, to radim, pa će da vidimo za dalje, ne znam ni ja. Da. Nije sve ni prijatno ovde na selu, nije sve prijatno, šta da radim. Nije prijatno, zima je prošla, svako večer je mrkli mrak, tamo nema ni osvetljenje. Idem hranim životinje, nosim vodu, menjam vodu, napolju hladno, mrkli mrak, zima, zimoće. Vlažno, blato, i sad i kiše su bile, ovde sve blatnjavo zemljište. Nezgodno je, neprijatno, ali prosto, mislim, to je to, ništa sad. Dobro, super, slušaj, ja mislim da je vreme da prekidamo, prešli smo već 2 sata. Šta sam teo da kažem, ako hoćeš pogledaj, ali ja ako nastavim da čitam, ja se neću zaustaviti još sat vremena. Ti ako hoćeš prođi, pogledaj još sve ovo, umeđu vremenu da ti čitaš, ja ću da kažem ljudima ponovo da je ovo naš kolega Frulica koji ima isto svoju YouTube stranicu, da ga zapratite. Ako želite više da vidite u vezi njega, neke teme koje verovatno nismo dotakli danas, ja mislim da je to već rečeno na kanalu Povratak na selo i uradio video sa njim i ja mislim da je petak je bio prekjuče. Koji je danas dan? Nedelja? Da, u petak je izašao video, znači još uvek je posljednji video kod njega na kanalu. Pogledajte više u vezi Frulice i u njegovom životu. Frulice, da li ima još nešto što bi teo da možda da kažeš ili... Ništa, to je to za sada, ajde, kad bude bilo potrebe, palit ćemo opet live i to je to. Ako nije, da, ako dođe do toga, uvek možemo ovo ponoviti, nije problem. Tako je. Ja želim još jedan po svima se zahvalim koji su nas večeras podržali, pratili, postavili pitanja, postavili lepe komentare. Još jedan uspešan live od 2 i nešto sata je prošao bez ružnih reči. Isključi se. Evo vidiš, čim sam rekao pogrešno reči, meni isključuje čovječ. Ne čuje se, Nenad. Jesmo tu? Nestala ti je slika, pa nestao ti je zvuk. Jel se čujemo sada? Vrlo, vrlo loše. Ništa, laku noć svima, Frulice, hvala. Hvala tebi, Nenad, i hvala svima na pozdravima, na podršci. Nema na čemu. Pozdravljam. Do sledeći puta vidimo se, naravno. Vidimo se. Ćao.